Joana, aj malo tiše, Joana. Ja. Gdje si vas, brate, moj? Ja. Idemo u novo naselje. Pozdrav, Saša. Gdje si Šule? Gdje si Ivane? Au, brate. Sad se probudio država. Domaći čovjek. Domaći čovjek. Au, jebate. Merđa mogu, brate moj. A pesma Kimi. Znači, najjača pesma, brate. Najjača pesma, brate. Najjača, bukvalno, kunem vam se, znači. Oni bi htjeli u gang. Zvone na na, sponzori me traže, devojkice me vole da da. Ona me popoznala i traži mi fotku sa tato. Hodam u Jordankama, baci nam sat na kanal. Ti nisi toko mala, Kimi te pikira, mislim da kreće s nama. Tu je sad, najveć. Oni bi htjeli u gang. Sini da me zove da blame. Oni bi htjeli u gang, ali za gang mora se cimaš. Oni bi htjeli u gang. Sini da me zove da blame. Mama ciganko. Jo, pičko, mate. Mama ciganko. Se obrazo, tebe zame. U crno si mame. Mama ciganko. Šule, kaže jedan nevra da se razbudiš. Razbudio sam se ja, brate moje. Sine, nos ti crveni od paprike. Sine, kad, sinoć me nisu ubili, neće nikad, druže moj. I otišao malo u grad sa drugom nekim, brate, i malo svratili u Mjonicu i u Ljig, brate, i kad nas nisu ubili, neko ti je. Strašno. Lava ciganko. Hvala, Šule, brate moj, na donaci. Ljubite, brate. Jo, da nisi šmrka, ne šmrče. Lava ciganko, Lava ciganko, Lava ciganko. Nakon provjera oni su me nakon toga banovali. Činki, vidjet ću, brate, kad dođe bypass, ja sam rekao da te ne diraju i da te prate, brate. Evo ga, bypass je tu. Lažno, našli smo mu čin. Gdje si, Magda? Ajme, lajkujte live stream, idemo na 200 lajkova. Jesi čuo za Devito Flex? Nisam, brate moj, čuo sam za... ovo. Nisi toko mala, Kimi te pikira, mislim da kreće s nama. Oni bi htjeli u gang. Oni bi htjeli u gang. Sini da me zove da blame. Oni bi htjeli u gang, ali za gang mora se cimaš. Oni bi htjeli u gang. Sini da me zove da blame. Znači 24/7 bi ovo mogla da slušam. Znači 24/7, brat. 24/7. Svaka im čast, brate, majke, znači, rekao sam učio reakciji, brate, po meni najjača pesma na YouTube-u, brate. Mi reče šta bilo u gradu, šta bilo, bilo sranje, druže moji, mi smo poginuli, znači neki tamo ludaci. Ja da živu glavu iz ugog, majko, ti iz Ljiga, jebo mi Ljig, mater mi jebo. Ajmo ovako. Jesi čuo da me Gagi govori da će Welcome Regional propasti u Soke? Oj, druže, ne govori ko hoće i šta hoće. Govorili su da je Welcome Regional propao, brate, mili. I evo kako je propao, šta da vam gažem, brate. Pustiti priče, priče će stalno ići, brate. Ja kad budem se napravo da neko šteti serveru, da će njega barama ti sve to. I kad on, u poštovanju gospodine, da li se dobro, da li ti pozdrav.
Hvala Nihadoni, brate moj, sve sam sam gospodina, dobro sam, brate moj, kako si mi ti, hvala ti na donaciji, brate moj, veliki pozdrav za tebe, bruda. Što je tuc banovan, zato je banovan, zato što sam ja tako rekao, brate. Šta ima, brate, kako si, odlično, brate moj, kako si ti? Bravo, propo, ima 780 igrača. Jebi ga, brate, jebi ga. Kako se zove ta pesma, please reci? Koja, brate? Ova plava ciganka, Mile Kić, brate. Joj, druže, šta je ovo? Kaj ti jebe? Nije bilo šta nam bile iše, sirvać. Šta si smoren, Mire? Nisam smoren, brate, sad sam ustao, nisam smoren, brate. Nisam popio ni kafu, brate, ajde, ako da vam upalim live odmah. Nisam palio 2-3 dana, brate, jer hajde upalit ću odmah, brate, pa polako s vama da pijem kaficu i da igram igricu. Ustajem iz kreveta, palim komp cigaru, tražim dobro poznatu ikonicu na ekranu. Ulazim na najjači server na Balkanu. Stvaram se na spavnu, ubija me dener, jebem li mu mamu. Mere, da ispričaj šta je bilo u gradu. Ma nema, molim te, ne mogu to da pričam, brate moj, nema šansu. Znači, brate, nije mi dobro. Loše mi je. Gde si, Fizi? Pozdrav sa te. Plava ciganko, plava ciganko, za tvoj ceo grad, gde će te znane, u crno si prvila me. Plava ciganko, mnogo ste mi svi nedostajali. Okej, Činki, Otašević, jebem te, Otašević, jebem te usta. Hvala Otašević, nese bez donaciji, Činki, hvala na donaciji, brate moj. Vidjet ću posle ja sa bypassom, brate, kad dođe na Discord. Posle live-a. connectbankoriginal.com. Što mislite da se predamo u mafiju malo, a? Koliko je pametno? Gde si Lutko, gde si Veljko, Aldine, pozdrav brate moj. Oni bi hteli u geng, ali u geng. Još. Drug njegov je rekao da je koristio cheat. Nema veze ko je rekao, brate, boli me kurac ko je šta rekao. Znači, ne zanima me ko je šta rekao. Rekao sam, ako dečku niste našli ništa, nemoj da ga dirate, nego ga pratite, brate. Ili umbanuj ga bypass. Umbanuj ga nek igra, brate moj. Ako skontamo da ima cheat, brate, ako ga namatamo sa cheatom, brate. Šta? Najlakše je banovati i obrisati to, brate, sve što ima i čao. Što znači Power Gaming i LTA? A u Simo, ne znam šta je Power Gaming i LTA, brate moj. Ima injektor, šta ti je to? Ne sve tebe niko, Jansi su tu. Druže, juče kad me nisu ubili neće nikad nehtje. Jebala ih pička, sere nisu u pičku. Kao da se ja znao da je tuđa ovaj, kad ima dečka. A mi ja biciklu sine, pa je ne uzim. Pozdrav Miroslave Brankoviću, pozdrav Mateja Ćimoviću. Pa našli smo, ali korišćen 24. 20. aprila, brate moj. Kontaš. Ti mi je garaža, brate. Oni bi hteli u geng, ali za geng mora se cimaš. Joj, nisam kupio auto, druž. Nisam kupio auto, ali dobro, imam dosta. Imam Super B. GTRC Punto Q8. Na S8 sam prodao, jel? Izgleda da jesam. Ko te dira? Pozdrav srpski Balkanci. Dobro, ali bypass, šta možem da uradim sa tim injektorom, brate? Oni bi hteli u geng, ali su geng. Plava ciganko, plava ciganko, ceo grad zbog tebe zna me, u crno si zavila me, plava ciganko. Original fun, hvala na donaci, brate moj. Koga sam banao, banao sam sa razlogom. Oću KTP, može. Well, well, well,
Gorivo, sad ćemo gorivo na, na prvoj pumpi ćemo gorivo da rokamo. Samo da vode ima. Evo od. Oni bi hteli u gang. Želim ti se hvaliti na podršci. Brate, ni Hadoni opušteno buraz moj, znači... Hvala tebi na donaciji, brate moj, ljubi te, brate. Šule, ne kažem da ne grešim, brate, svi mi grešimo, pa što ne bih i ja grešio, brate, svi smo mi ljudi. Ali zapamti jednu stvar, brate, svi smo mi ljudi, ali retko ko je čovjek. Razumeš? Ako misliš na Tuca, zašto je banovan, jel' tako? Halo? Gospodine Borko, da li ste vi gore na placu? Upravo krećem kao placu. Juan Gonzalez, ako ne znate, od Jamesa čovjek. Znam. Otašević, hvala na donaciji, brate moj. Ako ste slobodni da mi dođemo gore da odradimo ono što imamo. Ajte, dođite odmah, krenite. Sad ću ja. Krećem, ja, sad ćemo doći. Ajde. Prijatno. Oni bi hteli u gang. Ali za gang, na koji server igraš? Igram, brate moj, na Balkan Hayden, brat. Igram na Haydenu, brat. Znači, server na Balkanu, brat. Balkan original, sine, 90 na 90. Molim, lepo, doviđenje i prijatno. Mir ide spavaj. James je policajac. Jel smo blizu golfa, Mire? Je, yeah, baby. Kako golfa, druže moj, Mercedesa, bre, kupujemo, bre, GLE, bre. Adam, pozdrav brate moj, Dejane, pozdrav brate moj, Lazare, pozdrav brate moj. Ajme lajkujte svi live stream i da izgrmimo tih 500 lajkova. Pa će da vidimo šta ćemo i kako ćemo. Vrućina mi je, brate. Lako mi je što me niko neće žaliti. Poz, ne mogu da stignem da, da vas ispozdravim sve brate, ali... Ali idemo na autoplac. Evo Fiće, ba to. Mislim da je Fića krenula kao autoplacu. Se zaključam. Po Jaščić idem. Vidi bre kako fura ovaj s Fićom, druže. A, to ste vi. Šta evo, da nije neka se čekuša, druže. Oni bi hteli u gang. Ne znam što se plaši ovaj s Fićom sad, brate. Pa je pusti mene da prođem. O, biđe me Fića, brate, gledaj! Znam ja kakav je Pradano, brate moj, znam i da je i čitovao i sve to stoji, brate moj. Ali postoje neke druge stvari, Šule, koje ne znaš, brate moja. Za Tuca sam video lično ja na live-u i uverio se, brate, u neke stvari. Luka, hvala na sabu, dobrodošao u live stream. Ali svakako, brate mili, ja ću popričati sa Tucom. Javio mi se Tuc na mail da pita što je banovan. Obiđe od Vića. Oću, Činki, oću, brate moj. Ti je ovaj s Fićom, druže. Ti je ovaj s Fićom, brate. Će biti klip za golfa, oću. Oni bi hteli u gang. Srati mi u Sarbori, baci. Idećemo se na drugoj strani. Vi ste lepi. Bez ožiljaka i kaže nam sebe sa ključevi od Fiat Stila. Rekla mi je rekla da će da me čeka. Pa i ako prođe i god
Ko je ovo, druže, moj? Nemam ništa drugo osim tebe, moja tugo. Ko je ovo, bre? Mire rekao, ne može, sine, nemoj da se zajebavate. Hvala ti, brate moj, na donaciji od 5 evra, brate moj, Fici, hvala na... Evo je Fića, brate. Hvala na samu, brate moj. Ovaj s Fićom je najjači, brate. Oni bi htjeli u gang. Izgleda da je krenuo na autoplaću. Rekla mi je rekla da će da me čeka. Evo me iskrilek, brate. I godine neka. Nemam ništa drugo osim tebe, moja tugo. Hvala ti, Skrillex, na 5 evra, brate moj. Kimi u Fići, brate, a Kimi, brat moj. Oni bi hteli u gang. Zašto je Tuc banovan? Banovan je zato što sam ja rekao da se banuje, brate moj, zato što sam nešto vidio na live streamu i rekao sam da ću popričati sa njim. Javio mi se na Discord da pita zašto je banovan. Zato što niko ne zna razlog njegovog bana se mene. Javio mi se na mail da pita zašto je banovan, rekao sam mu, jučer sam odgovorio s telefona, nisam mogao da mu objašnjam, rekao sam mu sutra ćemo popričati na Discordu. I to je to, brate, mi objasnit ćemo zašto je banovan ako se ispostavi da nije kriv, a ja smatram da jeste. Skinut ćemo ban i to je to. Oni bi htjeli u gang, znam i ja. Ali za gang moraš se cimaš. Ko te kara. Tvoja stara, Desko Taševiću, brate moj. Joj, da vidimo šta će biti. Ajmo lajkujte, idemo još 80 lajkova do 500 nam fali. Ajmo na 500 lajkova, ulazimo u autoplac. Znači ima vas 644, znači. Ajmo svi, jedan klik. I mislim da možemo za 5 sekundi da izguramo na 500 lajkova. Ajmo. Hoćemo li? Svi klik jedan, brate mili, i pun gas, like. Jel kasni? Ne kasniš, brate moj. Gledaj poruke na Discordu, pogledat ću, brate moj. Gdje ima jumpski? Nemam pojma, brate. Well. 500 je. A, to ste vi. 559, druže moj, šta je ovo? Dillinger, hvala, brate moj, na savu. 573, brate, auto liker on, brate, upaljen. Lele, šta je ovo, druže? Oni bi hteli u gang, ali za gang mora se cimaš. Što neće da ga zaključava, čovječ? Marko, molim vas da mi hrane, jako sam gladan. Gospodine Bogu, molim vas, ovo niko neće mi da hranu, molim vas mi dajte hranu, molim vas. Ajmo. Poštovanje, Borko. Nemam ništa drugo osim tebe, moje tugo. Tu zvrtili, jebote, mirno, stante i čekajte. Pa ne možemo jer se ovi zadi da se guraju. Ajmo, će nas ulaziti, motori. Dobar dan. Dobar dan. Jel može i mog druga, evo ga. Alo, izađi napalje, alo, liče. Mi smo došli za neki auto na kredit. Dobar dan. Ja sam njegov drug. Aha, vas dvojica ste zajedno, jel? Da. Filipe, hvala na samom, brate moj, da bi došao na live stream. Da bi mogli neki auto na kredit uzmo. Može, jeste uzimali nekada kredit? Nismo. Ja jesam jednom samo kod vas. Neki auto sam uzao Fiću. Fiću na kredit nisam dao... A ne, nisam, nešto jeftino sam. Pa sam to otplatio bio u dan. Dobro. Ja sam gospodine... Recite mi, ili imate neki model, Marku, zašto ste zainteresovani ili da vam ja predložim? Evo ja imam. Ovo je crno. Zainteresovan sam, ako imate, Mustanga. Nemam, Mustang je prodat, imao sam samo jednog, ali je prodat. A jel imate nekog BMW-a, Mercedes-a? Nisam siguran, ajde ne bi li dođete vamo da provjerimo, dođite. Alo, Gucci, Gucci, guraš! Oni bi hteli u gang,
ali za gang, možeš se cimaš. Eh, tako. Evo ako imam Škodu Super B. Dobro. Imam Volkswagena Maroka, Punta. Još jednu Super B, imam... Šta je ovo? Passata, Golfa peticu, imam ovo, Kiju. Ne vidim je. Aha, vidim, vidim. A, znači, nemate nijedno Mercedes. Mercedes, ovo, Audi, BMW, wow, ništa wow. Sad. Ništa. A, to ste vi. Evo bi da BMW. Kupite mog Audija. Šta imaš? R4. Koliko ceniš? Pa polova. Reci mi cenu. Matori. Alo, legendo. Reci mi cenu, Matori. Nešto glasne žice ga zajebavaju. Vidim i ja. Ne, vadi svetsku. Jel me sad bolje čuti? Hvala Belmine, da. Koga ceniš? Pa u salonu je, ja mislim da je 200.000. Loše misliš, u salonu je 100.000. U salonu je 100. Tako je. Onda eto, daću vam ga za 50. I pitajte, pitajte da li bi onaj da prodam Mustanga, da mi vi odmah date kredit, koliko, ako bi onda ga prodam. Just, hvala na sabu. Ajde, ti stara meni Audi, a tog da završimo mi tu pravi. Ajde, ajde, sad ću dojeti. Ajde. A gde ćeš, legenda? Rekla mi je rekla da će da me čeka, pa i ako prođe... Da, evo, druge, gleda je koza ovo, druge. Nemam ništa drugo. Vili! Osim tebe, moja tugo. Vili, hvala na 5 evra, brate moj. Evo ga, gospodine Borko. Ajde, daj, prepišite ključeve pa da radimo, ajde. Srati mi u Sarboj, ja bi možda ono Škodu. Nećemo se na drugoj strani, vi ste lepi, bez ožiljaka i nasmejani. Sve vas volim, ja bi ti kako mogu da uzim ono Škodu. Otašević, može mod, Otaševiću, hvala ti na SMS donaciji, brate moj. Izađi ti da ja parkiram Audija. Mod, brate, budi aktivan na live streamovima pa ćemo da vidimo za moda. Znači, Audi je za 50k kupljen. Batica kaže meni u salonu košta 200, tako da ja ne znam da košta 100. Gospodine Borko, recite. A da li bi ja ovdje mogao sačekati, da li bi vam neko prodao, da li onaj čovjek prodao ono... Pa, znaš kako, jedino da staneš opet u red tamo pozadi pa da pa vidimo. Pa ne, znam koji čovjek prodaje pa da ga pitate, ja bi ga odmah kupio. Pa idi ti pitaj njega, hoće li tebi da prodaje. Ajde, evo, sačekajte, pitajte ovom mom kolegu da li bi on nešto... Hoćeš ti ovak Škodu Super B? Ma ne bi, ne, ako nemaš BMW Mercedes ne bi ništa. Nema, jebi ga. Ajde, navrati sutra onda. Hoću. Ajde, uzdravlje. Oni bi hteli u gang. Ali za gang mora se cimaš. Oni bi hteli u gang. Borko hoće ga proda. Borko hoće ga proda Mustang. Pa neka ga proda tebi čoveče, meni ako hoće neka stane u redu. Borko, gladne smo Borko. Mlada je luda, hvala na sabu. Idi. Sačekajte tu. Idi do Borko. Dobar dan, izvolite. Kako ste? Pa lepo ti rekao, bio si to prošlo vreme. Prodaj ga Borko. Ja sam gospodin Juan, ako me... Gledaj šta radi, pogledaj šta radi ovaj ovdje. Što se na šemku šiše. Ajde, ćete ovom s ovom. Ajde. Šta imamo? Pa imamo onaj preko Dreams što smo do sad radili da nas snimamo. Dobro, koja suma? 6.286.429 dolara. Eto, sreklo u bebu sve. 6 miliona, bata moj. Ništa, ajde, jeste poneli sve ili? Sve. Ajde. Oni bi hteli u gang. Ali ovi prave pare, druškane moji. Mire, ubacio sam me ideo RP-a i ti sa komandama kako bi što više ljudi krenuli da ih koriste da poboljšamo RP. Hvala. Evo, izvolite, gospodine. Oće, brate moji. Me uzima novac. Srati mi u Sarboj, baci! Idećemo se na drugoj strani! 6, 2, 8, 6, 4, 2, 9. Kad će Full HD stream sa 5 evra, brate moji?
kad će, kad budem uzeo dobru grafičku, brate moj, ne vredi, nemam, brate, šrke za grafičku, brate moj, ali je bila. Sprati mi u sabor, ibadu si, nećemo se na drugoj strani, vi ste lepi, bez ožiljaka. Pozdrav mene, ja sam, tečao mu kjedan, može, nemoj sratio. A Marlaj, brate moj, hvala ti puno na SMS donaciji, ali ne mogu ti dam moda, brate moj, moraš budeš aktivan na live streamovima, brate. Hvala vam, gospodine Borko. Nema na čemu drugi put. Pa da vam se ne zadržavam, vidim imate veliku gužu. Pa vola, ima. Pa se sve, koliko vidim neke rotacije vam pred vratima. Boga mi, vreme da se briše, a? Samo pazite vi sa tim novcem, ovoj. Pa neće, oni... Da vas neko ne rokne usput, velike sto pare. Ovaj pušku ima. Aju, oslepo sam, malo. Dobar dan. Dobar dan. Doviđenja, gospodine. Hvala vam za ovaj auto što ste nam dali. Nema na čemu drugi put. Izvolite. Prijatno. Dobili smo dojavu. Alo, neko me lutuje. Kradu mi stvari, džepare ovdje. Kako dojavu? James, brate. Nešto moje vode i hamburgera najesti. Samo dođite vamo, ne čujem vas ovdje od gužve. Imao si 50k, nisam, imao sam 28. Rekko, dobili smo dojavu da su ovdje milioni neki vrtili upravo. Ne znam čemu pričati. Da si susrao, ajde pičko. Je li James Mamut i jebio li ste ti? Ajuj, ja sam jebut. Šta ti jebre to? Pa malo da vadim moje izgovana. Lele. Planirao sam čak da dođemo cijela ekipa da te privedemo dole, da te vodim u stanicu i da ti onda ti skažem moj ime. Ajde druže, da li ste ima, nećeš upućat ćeš u policiji sine. Pa dok mi ne rešiš tijene papire, bit ću ovdje, jer kad imam bar nešto malo čut, pa sam uradio onaj nove dokumente, pa kad se završi ono tvoje, dolazim tu. Važi, ja ću ti završiti ono uskoro, nadam se. E, ma nikakav problem. Ako umrem sad, zaplakat će svi, zaplakat će grad, samo nećeš ti. Vili, opet Vili, brate. Vili, hvala ti na donaciji, brate moj, 15 evrića. Ali ništa napisao nisi, brate, tako da veliki pozdrav za Vilija, brate moj. Vili je nov na kanalu kod nas, jel' tako? Jest. Au, matori, iznenadio si me, mogu ti reći. Pa jevi ga, moram malo čut sad, bar sam se malo izvuku ušao, vao. Što ja rekao, da li da dođem sam ili da ti pošljem cijelu četu, ali zato što rekao, znam kako je prošli put završilo da ste vodili, pa i mi pucali po njima. Ali... Beži, prošli put, jedva sam živ u glavu izvuku. Pozdrav Nina, pozdrav Dom Baš. Eto, sad imaš mene tu, sad ako ti dođu vamo, se ide preko mene, znači dođu da te hapsi, ideš preko mene, hapsiš, ja ti ispitujem, ja te hapsi. To mi se sviđa. Odvedu znači, te dole, ja sam kažem na drugi izlaz. Znači, zatvorili smo krug što se tiče toga. Pa evo ti mehaničarska, autoplac, naša firma, pije evo polako. Da. Evo druž, evo. Ajde ništa, batice, onda da nastavim ja sa radom, ovdje nema da me jebeš više. Imam dva auta ima. Šta imaš? GLA i M3. M3 ti je, ne znam, polu nabuđen, znači što se tiče kočnica, onog turba i transmissiona, GLA, ono standard. GLA, koliko ceniš GLA? Pa on ti je 600.000, ja ti ga dam, evo, 450. Au, pičku, mater, sad se neki keš isplati ovim tvojima. Imao bi možda 420. Ajde, 450, šta ti je 30.000, manje više, to je sad je. Da, 30.000, ja od toga živim u pičku materi. Joban, ne pozdrav. Živiš, vidim ja kako ti živiš, kad si imao da ima dao 4 milijuna. Ali to sve preko... Preko Hun Yanga. Ajmo 420, hoćemo. Ajde, 430. Ajde 430 u pičku, mate. Ajde. Momci, odmaknite se od vrata, ajmo. Digni ruke. Odmakni se od vrata. Odmakni se. Gospodine, brate moji, ovo je momci, ajmo, svi s ovog betona, ajmo. Nikola, ko je bio prvi? Hitler je bio prvi.
Ako umrem sad... Šta ja vadim, druže moj, kad on treba... Ovaj, hoćeš i M3-ku ono? Koliko ceniš M3-ku? A? Koliko ceniš? 200.000. Oj, druže moj, 160 nov. Šta kažeš? 160.000 nov. Nov? Pa ja. Pa vidi kakav je. Može, 140 i onaj koliko smo rekli. GLE, koliko smo rekli GLE? 430.000. 430.000 i ovo evo 150. Ako umrem sad, zaplakat će svi, zaplakat će grad, samo nećeš ti. Vili kaže bypass narkoman. Ko je Vili, druže moj? Bypassovo je neki tvoj, brate, Vili, a? Hvala Vili na donaciji, brate moj. Hajde, dispuštimo Vili, a brate, pišite svi sad u chat bypass narkoman. Ajde. Jebi ga, bypass dobije si nadimak, narkoman, brate. Ajmo svi sad. Bypass narkoman. Ajmo 140 i onaj 430 i to je to, može. Ajde, me, znaš kako mi izgledalo da dam za prodam za 150. A ne, vam kuma, šurit ćeš me načisto. Ajde, 150, 430, to je tu, ajde. Ajde, može. Ajde. Prepisuj. Bypass narkomančina. Eda, bypass, dobije si nadimak, brate moj. To je lider Jakuze. Kod mene je ovdje lider Jakuze, jeli? Well. Na našem serveru. A, to ste vi. Faris je. Hvala samu, brate moj. Daj, zdravaj drugog. Srati mi u sad! Miki Kole, gdje su Mire legendo? Gdje su Miki Kole, brate moj? Hvala Miki Kole na SMS donaciji. FBI, kažem, na zidu ti je veliki pauk za tebe. Nekaj, brate moj. Nekaj, brate moj, ova FBI, ovo je Remi sigurno, brate. Uf, koliko mi daje ovo GLE, ovaj GLE je... Well. Ajde idi u kancelariju sa čekajme. Luka, hvala na sabu, brate moj, dobrodošao na live stream. Ovaj GLE mi se sviđa. Ako umrem sad, na zidu pauk. Nema da me jebete, druže moj, koji pauk, ne vidite zid, kamoli pauka, bre. Šta kenjate, ne? Jebem vas usta. Sve nazad, ajmo. Burku. Šta ga već? Šta policija ulazi preko reda? A nema da me karate, bre. A, to ste vi. Dobro, sad se poredi. Koliko smo rekli, 430 i 150. Da, nemo. Tako je. 400, 500, 550, 560 hiljada, 570 hiljada, 579, 999, dolar meni jebi ga, odi vamo, priđi malo, 579, 999, 999. Dovaj. E, dolar mi fali u pičku mat. Tebi boga mi uvijek ove fali dolara. A nemam sitno jebem. Nemam sitno, a samo krupno si ima. E jebi, to je sve što mi je ostalo. Istresa sam se skroz. Rekla mi je rekla, Miki Kole, gdje si Mira legenda? Da će da me čeka, pa i ako prođe godina neka. Miki Kole, gdje si brate moj, hvala ti na sve donaciji. Vili kaže, lider Jakuzi, disco razine, bom se osim tebe moja tugo. Vili, brate moj. Policija, Hitler se gura, preti da će baci bombu. Okle tebi volike pare, druže moj. Koliko si donirao ti? Slučajno, izvini. 20 evra. Ajmo sljedeći, ajmo. Slučajno. Dobar dan, gospodine. Dobro večer i vama, izvolite ga. Ovako, kao prvo, čuo sam da želite da otkupite onaj moj bijeli Mustang. Tako sam čuo bar. Jedan čovjek je rekao. Dobro.
A kao drugo, malo pored su moji ljudi bili ovdje ušli oko ovih novaca, ako me razumete. Ne razumijem. Pa, oko ovih novaca malo prljavih što su se isprljali malo. Ne radim, ne radim ja s tim. Pa da, ali sad su moji ljudi bili ovdje, ja sam, nešto je zalutalo, znači, James nas je poslao, znate. Pa, znači kako se zove, ja sam došao, nešto je zalutalo, nismo sve stigli da ponesemo, pa sam sad to donao naknadno, ako nije problem. Problem je, ne radim s tim. Koliko ceniš Mustanga? Pa ne znam koliko daje. Pazi, on ti je 460.000 nov. Nikola, hvala na sabu, dobrodošao na livestream. Ja mogu da dam 350.000 i da se biješ nogom u dupe. Dobro. Jel imate možda u ponudi onog Mercedesa, onog baš velikog E-klasu, onog Mercedesa, onog baš onaj krupni? Brabus, onaj. Da, taj upravo. Ne imam, ali trebao bi da mi stigne svakog trenutka da čekam. Ali dobro, jel možemo ikako... Desi ideja, no! ...za novce, znači James nas je poslao, ali nismo sve poneli na vreme, znate. Znači, kako se zoveš ti, čovječ? Ma ja radim za Jamesa. Pa kako se zoveš? Diego. Sačekaj. Što ne znam ja da proverim, jel? Kažite mu mali mu kažite, mali. Kažite mu mali ga zove, prepoznat će on. Se ne javlja, ma ne zovem bre njega. Ako ga zovete... Ma ne zovem miliciju bre. Što miliciju? Što miliciju? Alo, matori. Tu sam. Ima li neki Diego kod tebe ovaj? Šta li ima neko? Kaže, neki Diego radi za tebe ovaj, mali. Čak, ulazim. Pobeže bre, pobeže ti, prođe ti pored očiju. Ubi Gucija. Uroše. Kako čovjek pobeže na zadnja vrata, druže? Hajmo sljedeći. Hitler, ti si bio iza. Dobar dan, gospodine Burko. Gde udar tovo Gucija? Gde ga riješite, gospodine Burko? Gospodine, on je bio na kraju reda. Ljudi, nemojte tako. Kako sam bio na kraju reda, viš da sam prvi bio u redu. Ubi Gucija. Nisam preskočio red, imam tam svjedoki. Ajde. Momci, jeste li da se svađate ili da izađete napolje oba dvojica? Gospodine, ovaj psuje, ajde, gospodine, ovaj psuje. Je, moj čovjek. Pa što beži? Zašto susto misle da je pan Durk pravi. A milicioni rade prekori da može, voli ga vrijeva. Izvolite, Borko. Izvolite. Imam jednu Q7-cu, Audi Q7-cu na prodaju, pa ako ste zainteresovani da pogledate, da vidite. Da vam se sviđa. Ajde da vidimo. Pa, full tunovana. Ajde da vidimo. Cijenim je 300.000. Ajde vidim kakav je. 300.000, koliko u salonu, 400.000. Da se svi sa betona skloni, ajmo. Svi izdaći Hitler. Ova što ima Gucci i ona zna. Ha, Hitler! Ajmo, lajkujte live stream, idemo još 11 lajkova, nam fali do 800. Idemo, lajkujte live stream, ko nije lajkom. Kako ide biznes, gospodine Burko? A, ne znam, nije nešto loše u pičku, u materno, slaba zarada. Čuj to, ovi dana, jel ne, ja nešto? Ma, slabo nešto. Dajmo kakav je Q7 njegov. Ako umrem sad... Ajde tu podajte. Koliko ceniš ti ovo? 300.000. Čekajte, gospodine, zvoni telefon. Au, limuzine, bohe, gledaj. Što James umurio? Zatvara krug, brate moj. Izvinjavam se za ovo, gospodine Burko. Ništa. Ajde, možemo li ovaj... Možete samo se pomerite, momak, ovaj, radimo. A ja sam obezbjeđenje ovdje, ako bude neki problema, mene zove. Možete, Burko, da je testirate jedan krug ići. Neću da testira, imao sam više komada ovakvih, ovaj... Reci mi, može li za 280.000 odmah keš? Ona je full tunovana i dosta je trud uloženo u nju, ono, gospodine Burko. Jesse, nije puno ni prešla što je najveći fazon, 290 i vaša je ono. 290. Ajde, prepisuj.
Ajmo, matori! Matori! Fulaju se aligatori, matori! Jedna sekunda, gospodine Borg. Ajmo, ajmo. Nema sekunda, sine, vreme je novac. Hoćemo li legendu? Se prepisalo. Nije još. Što sad zajeba je, evo mati. Ne znam zašto, ali iz nekog razloga neću da prepiše kola na vas. Jel vidiš kako treba? Evo ga. Evo. Idi u kancelariju i sačekaj me da ti dam pare. Koliko smo rekli? 290.000. Ako umrem sad... Jedan manji. Za mene je James potvrdio, samo to dobro. Pa gdje si, što si pobjegao? Pa uplašio sam se, brate. Pa ajde sad, uplaši se i sad, usredi se i sad i briši, e. Rekao je James. Ma rekao je Borka! Ajmo, tišina, tišina, ko se to tuče? Koliko smo rekli, 290. Sad. Odi vamo, prođi slobodno vamo, uđi unutra. Gospodine policajac, rešavajte tu. 289.999. Evo, dolar mi fali. Eto, nema se, halalu sam. To je sve halal. Ajde, ajde živio mi, nemoj što hatrati. Ništa, ništa, sve pet, ajde, prijatno. Gospodine. Recite. Ovako, mene je James, potvrdio, ja njemu... Samo da otključam ja vrata ovom Hitleru. Ajde, Hitler, uzdravlju. Hvala. Ajde, ajde Hitler. Kako se zove, za mene James potvrdio ovo. A ko je potvrdio da će da pobegneš? Alo? Ma ja nisam znao da je to on, svi su tako skiri. Moje, moje čovjek. Aj, ja znam za dano, hoće da proda. Beži ko pička, bre. I šo? Hvati od tutan, bre. Ovo je druga burjaca, pa će ima opet, ima i on. Šta, otkud si znao, čovječe, sa mnom kad radiš, moraš da znaš s kim radiš. Aj, mrdaš, majice iza tamo. S kim se jebeš i za koje pare. I nikad iznad svojih mogućnosti. Ajde, dođi vam. Slušajte me, što se tiče tog Mustanga i to možemo isto dobavimo. Ma evo, daj, ma vadi pare. Bre. Borko. E, matori. Ma sad ćemo da napravimo. Šta? Sad kad ti bude došao neki čovjek, čekaj, sa parama. Čekaj, James, samo malo, James. Sad čekaj, da mu kažem. Znači, kad ti bude došli ljudi s parama. Ja. Pozoveš mene, ja ću upasti ti živu kad uzemo pare, ja njega privedem, brate, ti ja pola. Šta kažeš na to? Da govorim. Hoćeš? Ja sam, imaš trojicu sa kalašima koji su tu, ali ne mogu im ništa, da sam sam. A nemaš nikog sad u gradu trenutno od interventne jedinice. Da znaš. 480... Tako dok mi sad neko donese, samo mi brzo javi na telefon da ulećim, ja ulećim. Nikakav to. 344. A, to ste vi. 304. Nikola, hvala na samog vrata moj, 344. Znači dat ćemo mu... 334. Meni 10.000 i čao. Eto ga, matori. I da odradimo ovo za Mustanga. Koliko si rekao Mustanga? Pa rekli ste 350. Jel može? Pa... Jel ti odgovara? Jel možemo malo da povećamo, pošto je ipak full tune, ne znam. Pa možemo, ako imaš još neki auto da mi daš uz njega. Pa imam Suzuki i Vitaru. Nisam zainteresovan. 350.000 za Mustanga, zadnja cena. Ajde, može. Ajde. Ajde, miči mi se, čoveče! Izvini! Ajde, požuri malo, potrči, viš koliko je vrijeme. Ajde. Udri naravno da vidi! Udri. Klanjajte se, evo ga ovde! Šta mi zviždiš, pička ti vatra, nisam ja ker, jebem te usta. Lep moj Mustang, brate. Vidi koja mašina, brate. Borko, ja sam onaj što sam vam rekao da želim da ga kupim. Ti idi, stani u red tamo. Pa ne, rekli ste mi da dođem kad ga kupim. Pa da staneš u red i da čekaš.
Jao. Prvi sam u redu. Dobro, beži bre. Jesi naporan u... Da ne čujem sad, ajde. Nemoj da čuješ, što mi znam. 340.000. 350.000. Ja, 350.000. Jel bolje FIB sada? No, znam, meni su isto, brate. Izvolite, evo, idi u kancelariju, čekaj. Tu su vam i papiri, samo nemojte da malo se izmrvila ova hemijska kad sam pisao pa se ne razume rukopis. Ne razume se rukopis. Ajde, dođite samo ovo. Lepo je radio Mustanga, brate, gledaj. Plavo-beli, sviđa mi se, brate. Ako umrem sad, zaplakat će svi. Završi ti lako. Nazad ta betona, moj tražaj. Gospodin, mora kušaj. Lagano nazad, lagano nazad, osim ovih mojih. Ajmo. 345. Nazad. Koliko smo vam rekli, imamo 350, znači 349.999. E, tu, gospodine. Evo, dolar mi fali, nemam sita. Jel ste možda zainteresovani za jedan BMW motor? E, nisam ljubitelj okay, motora. Okay. Slabo mi ide. Ju, da vadim, da pomognem Jane. E, ovo nije normalno, ovo znači, pištolj jedno treba da radi, bre. Što je? Alo, izlaz. Jedno pender koji vidi, namo niko ništa ne radi, gledaj šta radi. Ajmo izlazite. Gospodo. Ja sam došao. Samo malo se pomoći. Ti ne gradiš, ljubavi dom. Ja živim sam u svetu tom. Ti ne gradiš, ljubavi dom. Ja živim sam u svetu tom. I sve je postalo. Pepeo i dim. Od kad si srećo, otišla sa njim. Evo ga, okruglo 50 evra, mogao bi da pade neki admin. Vili, mora da staviš konkurs za admina, brate moj, ne možeš da ga kupiš donacijama, pogotovo ne donacijama na streamu, brate moj, ali svakako, brate moj, hvala ti na donacijama, brate, od srca ti hvala. I ajmo jedno srce u chat za Vilija. Ajmo baciti jedno srce ja u chat za Vilija. Ja sam ne zavljivitona. Gospodine! Samo se pomerim nazad, 20. Nazad. Samo malo, momci, hoćemo na čišćenje da idete ili... Nazad. Jeste, nemojte tako. Ajde nazad. Nazad. Ajde nazad, pomeraj! Ajde dolazi pri... Nemoj nazad. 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 Imate dve opcije, da vas šaljem na čišćenje ili da zatvaram ovo. Nazad. Nazad, ajde. Ajde tako, evo kako može lepo se ide nazad. Tako, ajde, bravo. Dole! Bravo za gazdu placa. Tako, dole! Bravo. Ne gurajte me bre, jede, vozi dole. Ovo je Jacky se gura pozadnje, ajde Jacky. Ajde ti crni, šta se gura? Gospodine Burko, oni mrzite. Evo, pa vi, evo, ja. Terminator, kada je care vojske, mora biti maila. Pogledat će Terminator. Kakva je ovo zemlja, kakav je ovo grad, bre? Šta je to? Ako umrem sad, what the fuck, druže? Zaplakat će svi. Ma, opušte me, sprdam se malo. Zaplakat će grad. Ko je sad i ovaj? Samo nećeš ti. Jel ovo Vili? Sad čekajte, ostani samo sekundi i ne mrdaj. Aha, dobro. Alo, nazad! Evo, suvo mi drvo malo. F8, CL, donja crta, DR, AV, F... Alo, izađe napolje. PS. Evo ga. Šta je ovo? Malo se sprdam, druže, sprdam se za 50-60 evra, brate. Odvojeno jedan. Šta sad? Imam 80 FPS-a, brad. 70, 60, 70. Alo, mehančar. Izvolite ga. E, dobar dan. Dobar dan, izvolite ga. Auto S-klasa da vam prodam ili zamena? Može da mi prodaš. Koliko ceniš? Pa, ima motor level 3, košnice level 2. Jako je lep, tuniran. Koliko ceniš? Nabuđen. Pa koliko bi vi dali? 250.000 je u salonu, 190.000. Malo. A imate neki auto da se kupi? Imam. Koji? Šta te zanima? Ima neki BMW? Imam. Možete mi pokazati. Rekla mi je rekla da će da me čeka. Pa i ako prođe. Ovo je opljačka neka, jebeš mi majku. Nemam ništa drugo.
tebe moja tugo. Ovo je rokno nekog, druže moj. Vili bre, šta ti je sine bre, si ti poludio s tim parave, zdaj me sedmice na lotovu, koji ti je kurac, druže? Ajde, napalje. Ajde. Gdje bili? Dobar dan. Borko. Spali. Kući bre. Borko. E. E. Ha? Molim, Mati. Šta? Halo, James. James. Polako, polako, nemojte... Nemojte ga udarati, polako. Reci ti, jel ti interesuje... Imam BMW, BMW... M3-ku. Koliko je on? Daću ti ga... Daću ti ga za 180.000. Skupo je, ja mi treba dati za 80.000. Šta bre za 80.000? A neki drugi ili ima? BMW nema. Nijedan? Nijedan. Ej, alo! A da kupite možda Golf 3? Nisam zainteresovan za trojku. S klasu najmanje 190.000. Zbog CSGO, brate, treba mi zbog CSGO. Može 260, pošto je nabuđen, ako može. Šta bre 260? 1000. Legenda od 250.000 je nov. Pa i moj nov nije puno. Rekla mi je rekla, da će da me čekam, pa i ako prođe godina neka, nemam, nemam, nemam ništa drugo. Osim tebe, moja tugo! Ubili su ga. Bilo bi više, ovo je sitno. Tebi ako je sitno, meni je krupno, brate, ali hvala ti puno. Tu sam, brate. Jes čuo ono što sam ti rekao? Nisam. Lik drže kalaž, brate, ja mu rekao digni ruke, on izvadi AP pištolj, onda se puca sa nama, ga tamo leži, umroje. I njegovom kolegi, ja vidim, brate, diže ruke, on ide u trči u krug, pretražuje njega ujedno dok trči, odrežao moj kalas, ja te pitao što ja na motor, ja mu izvuči gumi, ono što dobro se tu mama odreda. Anonimus kaže, Miro, ajde sam po vas para. Anonimus, ić bit će i sam pa, brate, moj neki drugi put. Dolaze sa kalašima, hvala ti, ne sam me zanac. Stoljima, brate, ja lika pobio, brate, ovaj dok trči, brate, i pretražuje lika, brate. Ano, nisi bio. Sad ćemo rešiti. Ne znam, ali prave stranje, brate, ja ima kažem, smijete se, udaljite se tamo od Ande, niko ništa, brate, voli ih uvod u kusu kod debili. Pa sad će ih pokapsit sve. Hoćeš ti 190.000 za S klasu ili nećeš? Neću, neću. Ništa, onda, ajde, vidimo se. Doviđenja, hvala vam na usluzi. Ma jedi govne. Svi, svi. Tak, ajmo. Pozvan. Uj, uj, ja sam rekao sam 5 puta sam rekao da odete sa betona, niko ne sluša. Znači, sad imam svi koji ste bili na prvosti što otiš na kraju. Pa ja idem, brate, oni neće da se pomere. Pa ti onda reci njima da se pomere i sam sam. Ja sve vreme vičem nazad, nazad, nazad. Rekla mi je rekla, Bože, ovo real! Ajde, spide, spide, spide. Ja se pišće i godina neka. Nemam ništa drugo. Osim tebe, moja tugo. Vili, brate, ja moram provjerim, brate, mili, da ne fejka ovaj Vili, druž. Da ne fejka, sili, da mi ne pušta muziku bez veze ovde. Ne fejka jebo sliku svoju. Buržuj, sine. Buržuj, jebem ti krv u pičku. Vili, hvala ti, brate moj, dosta je, brate moj, prirao si mnogo, brate moj, hvala ti puno. Ugačkom kosom. Ajmo, ulazi, želavi. Kako je jadne. Ja sam na red, gospodine. Čekaj, sam požuri, ajde, požuri, dođu vam. Brate, prvi sam bio što... Čelav je bio prvi, ti izađi. Dobro. Poštovanje, gospodine. Izvolite ga. Htio bih neki auto na kredit. Mene je gospodin... Imaš Marku model? Ajmo. Pa, ako imate neki BMW, tako nešto. Imamo BMW, a samo M3. A od Mercedesa? Od Mercedesa... Ja mislim da nemam ništa sad, ali će biti. Ne mogu da pogledam tu M3. Može, ajde. Ne, idem, kjer je.
Ajde. Keću. Ajde, ajde. Imam dobrog Ford Mustanga. Pa ne zanima me to da im to M3. Kako ide ona, koliko ide, ide na sat? Ne znam koliko ide, dotarana je ovaj, na prikolici, nije na točkovima. Aleikum selam el bejk. Koliko cijenite njo? Pa daću ti za 180.000. Ako umrem sad, stani, stani, samo, samo malo. Zaplakat će svi, zaplakat će grad, samo nećeš ti. Hvala ti, Vili, brate moj. Vili lud, brate, Vili GG. Dosta je, Vili, brate moj. Ajmo svi spam jedan, lupite u chat, Vili GG. Ajmo, lupite, Vili GG. Hoćeš njega? Hoću, hoću. Jesi uzimo nekad kredit, jesi dizo? Nisam, nisam. Nikad? Nikad. Vili GG, tako je, brate moj, Vili GG. Vili preče igricu, brate. Set money 91 minus, koliko sam mu rekao? 180 hiljada. Znaš kome treba da se javiš i šta? Znam, znam, preporučili su mi te. Evo, izvoli, sazrećem da ga voziš. Hvala. Ajde, uzdravlje. Ako umrem sad... Ajde, daj mi minuta da se srede, a onda... Ajmo sljedeći! Sa mnom, dođi samo sa mnom da rešiš, ajde. Ajde sljedeći, ulazi! Ajde. Rekla mi je rekla... O, ako je Vili roku ti se dođe. Druže moj, svi na Insta, Vili... Mono, Mono, Vili... Nemam ništa drugo, osim tebe moja tugo. Ajde nazad, ljudi. Evo i ja ću da te zapratim, brate. Ajde, ajde. Vili, Vili. Gospodine, gospodine, gospodine u Versace, molim vas vaše ime i prezime. Gospodine u Versace da da svoje ime i prezime ako želite. Kako si rekao, Vili? Vili Mateja Manojlović, okej. Mateja Manojlović, sljedeći Borko, piši tamo. Klub Sparta. Vili bre, jebem te usta bre, pa ti mene ne pratiš. Ne crveni, neka... Vidi druže, ovo je pa on mene ne prati. Gledaj ovo. Ne prati me batica. Vili, sram te bilo druže. Sram te bilo, ali evo ja ću te zapratim brate. Evo ja sam te zapratio brzo. I hvala ti na donacijama brate. Ljubite brate. E, izvolite. Da li je to čuveni gospodin Borko kome svi pričaju? Borko Divoa, tako je. Izvolite ga. O, sviđa mi se taj brend za majice. E, hvala puno. Nego, čika Borko, pošto sam ja mlađi, tako ću da vas uslovljavam. Nema da me čikaš, molim te, nemam ja mnogo, 45. Ništa, mladi ste. Da li dalje postoji opcija uzimanja auta na kredit? Naravno, naravno, naravno. Ovo je ozbiljna firma. Naravno, šta imate otprilike do 50.000, koje modele? Do 50.000 imam, samo da ti skinem patike ove moje sa nogu da ti dam. Pa ja mislio sam da ne ulazim novu kredit, dobro. Nemam, nemam, tako jeftino ništa, stvarno. Kaži mi RS3 neki ili imaš. Pozdrav za Loznicu, Aleksa. RS3 nemam od Audi, imam samo A4-ku. Koliko je vam? Trenutno. Podaću ti ga za 120.000. Znači, dobro. Šta imaš od BMW-a, tako? Od BMW-a imam M3-ku. Koliko je ona? 180, ali baš, nema, prodao sam je sad, sunce ti imam, nema. Da. A od Mercedesa nekog tako? Od Mercedesa, mislim da nemam ništa, imam Mustanga jednog dobrog. Koliko je on? Mustanga ću ti dati za 450.000. Ajde, ja 4 može. Ajde. Nego, ništa, ajmo. Ajde samo da požurimo, pošto je malo veći red, pa da stignem da očistim sve. Imaš Mercedes i GLE? Nemam, brat. A neće on skupo, brat. Šta hoće on? Šta si mi rekao, koji auto? Matori? A4. A4, brate. Ovaj. Uff, kakav je, brat. Hvala cigarko, nisam
Hvala ciganjkom! Evo ću, sad ću evo ga za kraj, malo nema više da ti si lud bili, brate moj. Dobro je, brate moj, hvala ti od srca, brate moj. Ajde, sedaj. Au, kako je lep, ajde. Reci mi, ovaj, nisi uzimao nikad kredit, nisi? Znaš kako ide i šta? Kako beše, se ja imam tu neku banku Discord, jel tako? Tako je, Matiji, on glavnom. Aha, je li on sad tamo u njegovoj kancelariji? Pa ne znam, ovaj, proveri, proveri. Mhm, ajde, proverit ću poslije kad odem do banke. 79 minus, koliko sam rekao, a 3? Pa kaži mi, ako nije tamo, šta onda? Je li to u redu? U redu, u redu, super. Vjerka, kis, evo, izvoli. Sasrećem da ga voziš. Hvala puno. Sad će ključevi, ostavit ću ti ključeve ovdje na... Samo, samo malo, samo malo. Ostavi ih u bravi, slobodno. Gil, kakis. Dobro sam ukucao. Jesi ti uzeo onih stero od Vučića Mire? Nisam, brate. Jesi ti stigli ključevi? Nisu. Nisu stigli. Bjeta... Kis. Hoće li ključevi? A možda i jesu, ajde da probam da vratim auto u garažu. Ajde. Ajde. Bez space, pa bez space sam i kucao, brat. Šta je? Šta je ovo? Balončići. Sasrećam da ga voziš, matori. Nema ga, nema ga auto u garaž. Kako ga nema, bre? Samo mi je Fića tu. Samo ovo. Boga mi, sad ga nema ni kod mene u garaž. Šta je ovo? Ajmo još 28 lajkova do 1000, lajk ti livestream ko nije lajkovo. Pa vidi, nema ga ni kod mene, vidi da ti nije na impoundu. Ne, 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 nema ga uopšte na listi garaž. Pa doće možda. Hm? Doće, doće. A doći će. Dođe, neboj se. Ako ajde, ne dođe, ti mi se javi. Važi, doći ovo što kancelariju. A idem ja da proverim na impoundu. Ajde. Ajmo sljedeći. Ajmo sljedeći, Riki stupi. Dobar dan. Dobar dan, izvolite ga. Da li imate neki M3, Audi, Q7? A, M3 sam sam sad prodao, a Q7 imam. Ajde da je vidimo. Ajde. Jel dobro? Dobar dan ima. Ako umrem sad, zaplakat će svi. Well, well, well. A, to ste vi. Krsti, to je hvala na sabu, brate moj, Johan Kala i Kova, već smo prešli. Kako ti se čini, Matori? Čekaj, još je, pa nije loša toliko. Veruj mi, znači, auto je prva liga. Eto, Vili, tražim si follow, brate, od mojih ljudi, brate, to su moji ljudi. I, šta kažeš? Jel imaš nešto neki Mercedes nešto? E, nemam od Mercedesa ništa. I koliko ti je Audi? Pa vidi, da ću tebi, ću dati bratsku cenu. Daću ga za 450.000. Može reći ljudima. Samo mi treba objasniti po banku. Neću to da radim, ne reportam nikog, brate moj. Hvala ti, Nesem Zdonac. Miloše, hvala na sabu, brate moj. Šta kažeš?
Samo mi treba objasniš za banku ovo kako dobro. Ajde, ajde, sedaj. Well, well, well. A, to ste vi. Muhammed, kak je, hvala na samo, brate moj. TRG, rekao sam ti to neću da radim, to ne radim, brate. A, to ste vi. To je po mene ružno. Vukašine, hvala na sabu, dobrodošao na live stream. Evo ovako, ima ova banka, nova Discord se zove. Dobro. Ima tu glavni bankar Matija. Dobro. Njemu se javljaš da ti minus iz ruke prebaci u banku, ono što imaš na banci da ti daju ruku, da ti možeš da zarađuješ normalno i uplaćuješ kad koliko želiš na banku. A, to ste vi. Se razumio, jesu? Najlović, set, money, 135, minus 450, idara. Eto, to je Tom. Sasrećem da ga voziš. Jel u redu sve, matori? Jeste, jeste. Ajde, uzdravlje. E, Mire. Mire, neće da može sa Mire sam. Ajmo sljedeći. Sljedeći. Dobar dan. Skoči, momak. Evo. Izvolite ga. Mustang, jel ste ga dobili na stanju? Jes. Sečkaj malo. Willi. Dobro je, Willi, burazno. Lava cigansko. Šta si mi rekao? Hvala ti, Willi, na donaci. Ste ga dobili na stanju? Jesam. Koliko pa? Da li može vrlo da ako sružimo preko Epic Games GTA 5? Ako je može, ne manja. Daću ti ga za 500.000. Ajde. Ajde. DJ, hvala na samom, brate. Pa sam nije moguće, zato što mi je ovo... 390 sam ga platio, 500 ga dajem. Znam za Discord banku sve, da znate. Sedaj. Da ne morate mi, da se cimate mi, objašnjam, znam sve. Dobro, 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 dobro. Ostaviti ih tu, evo i vidim ovu izmet. Hvala gospodine. Stigli su ključevi. Čekajte gospodine, imam 50.000 kod sebe. Ej jebi ga sad, imaš 20.000 PDV-a. A ja imao 50.000 kod sebe. Žao mi je, znao si gdje dolaziš, znao si sve. Sasrećem da ga voziš. U redu, u redu, doviđenja. Ajmo sljedeći. Ajde sljedeći, Nikola Spek. Šta se desilo sa Twitterom, ono liku što je bilo? Pa ništa, ja sam rekao da ga ne bavim, oni su ga banovali. Ćao, amatori, izvolite. Evo ovako, ja imam za prodaju, a hteo bi da kupim. Šta imaš, koji auto predaješ? Za prodaju imam M6, onaj kupe BMW od 600.000 u autosalonu, a hteo bi da kupim Ferrarija 488. Ajde za Ferrarija da mi se javiš sutra, pošto su mi na granici čekaju papire od carine i to. Aha, a možemo u BMW-a da vidimo, to bi da ga prodam. Može, sad ću da ti kažem, koliko ceniš ti tog BMW-a? Pa ne znam, salonska je 600.000, koliko bi ponudili? Pa u pičku motor, ajde vidim, mora da vidim, mora da vidim kakav je, ajde da ga pogledamo. Otpada. Eto, Mercedes GLE ili BMW neki ime tu. Hoćeš da bićeš, G, kurac. Da vidimo šta prodaje batica. 600.000. Evo ga. M6. To je taj. To je 645 CV, je li tako? Znači nije vožen mnogo dobar. Ko novi, što bi se rekao? Koliko ceniš ti njega? Pa šta znam, jedno je mogo na 400.000 dobio. To je 200.000 ispod salonske. Ne znam da li je ovaj, družimo i 6.000 u salonu. Ajde sačekaj me tu, sad ću doći. Ajde. Jeste ovo šestica, brate, 645 CV. 645 CV, samo ja ne znam koja mu je cena. Ja moram ovo da uradim, brate. Ali mislim da nije 600k, brate. BMW, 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 BMW. M4, 645 CV mi treba. Evo ga. 600.000, jeste 600.000, krti jebe. Daj ga za 400. Može, batica. Može, brat moj. Može, 400.000.
Koliko smo rekli, matori? Gde smo stali? 400.000. A, u pičku, mater, malo mi je skupo, jebem. Koliko nudite vi? Može za 380. 380, može, pakuj. Sedaj da prebižeš ključe. Ajde. Ajde. Top, brate, opozir. Eto ga. E, idi u kancelariju samo da ga ja parkiram ovde i ti sačkaš keš. Ajde, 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 važi. BMW sa dva, sedište bela i za minut stižemo. Ispred hotela mama neće znati gde. Noć si provela do jutra, vraćam te. Samo Borko ima. Ajde, ajde, uđi. Aha, zaključeno. Zaključeno, ajde. A ja ću... Koliko smo rekli, 300 bez... 300... Ne, 380. Aha, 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 izvinjavam se, izvinjavam se. 380.000. 379.999. Evo, ne, sitno, jedan dolar mi fali u pičku. Ajde, dobro, to manje više, to za hamburger nek ostane. E, hvala. Bilo mi je drago. Takođe, zadovoljstvo je moje. Sve najbolje, i zdravlju da potrošiš taj novac, sreći i veselju. Nadam se da hoću. Ajde, ajde, sve najbolje. Ajmo sledeći! Ulazi, ajde, kako kaže. Sledeći neka istupi. Jel ovo lagu je malo, a ne lagu? Dobro veče. Dobro veče, izvolite ga. Ja obduzem jedan auto na kredit. A marka, model? Pa zainteresovan sam za nekog Porschea ili eventualno Mercedes GLE-a ako imate. Porschea nemam, a GLE-a nemam ni GLE-a sad trenutno. Maš neki ovako brz za auto, da je dobar. Imam za tebe BMW, imam Škodu Super B. Škodu? Jest. Ma neki drugi. Ne znam što neće, što niste zainteresovani za Škodu, ćete da je probate. Pa ne znam. Jesi vozio nekad Škodu? Nisam nikad. Nova 2020, ajde vidiš kakva je, sad ćeš vidjeti. Ajde da kupim neko. Sad ćeš da je slupaš, druže moj, da mi daš sine pola miliona za Škodu. Vidi je, matori. Ulogi ja tu u krug oko ovoga. Može, može, ajde. Ajde, znam kako ide pa. Koliko si dao za zemlju, da plaća svaki mjesec. Gospodine, brate, moraš staniš u red tamo ovako. Ma ja sam za onaj Audi od malo pre. Za koji? Što mi nije stigao u garažu. Aj, proverite još jednom da vam nije slučajno u garaži. Išao sam na impound, nema ga. Aj, sad čekaj. Audi A4, crni. Urku. Nije kod mene. Nije, a. Ajde, sačkaj posle tsunami, ako ti ne bude bio tu, ti mi se javi. Ajde, važi, važi. Ajde. Evo, dobra je vaša Škoda. Aha. Dobra, koliko? Alo, alo, alo. Daće ti je, daće ti je. E, ima ovdje GVC Cerebis, alo. Super, daće ti je za 220.000. Alo, ima li ovdje GVC, alo. Može, ajde. Ajde, sedaj. Ajde. Alo, ima li ovdje GVC? Ima tu, preskoči ograd, idi tamo u Grmove, one seri, slobodno. Alo, nemoj me zabavati. Znaš kako, za banku i to? Znam, znam. Koliko sam mu rekao para? Koliko smo rekli, keša? 220.000, ja mislim. Alo, imam jednu mašinu za tebe. Čuješ? Evo, izvoli, sasrećam da voziš. Imam jednu mašinu za tebe. Šta imaš? Ajde, sad ću te dovesti, ajde budi tamo kod zelenoga. Ajde. Samo da znaš, neću ti pokazati ako nemaš milju u džepu. Šta ako nemam? Ako imaš milju u džepu, doveš ću ti, ako si je spreman uzeti, makina je stvarno. Koji model? Ajde sad ću, budi tu, sad ću te dovesti. Ajde. Plava ciganko! Ajmo na 1100 lajkova, lajkite live stream, ko nije lajkova, 73 minuta live, 1000 lajkova, brate moj. Vili izdominirao live, brat. Dobar dan, gospodine Burko. Dobroveče. Dobroveče, došao sam da uzmem neko auto kod vas. Morate stati u red tamo i čekati. Evo Mire, Mire, evo je. Majka ne moj. Fiću mi, druže, dovedi, jebe me, druže. Ajmo sljedeći. Sljedeći, ajmo, Lee James istupi. Evo mi se sviđa. Koliko me kulira već 25 minuta, a nek se ne kulira, te vrate moj.
Dobar dan, izvolite ga. Želeo bi da prodam dva vozila kod vas. Šta imaš? Imam BMW kočkicu i Nissan GTR. Koliko ceniš GTR-a? 200k u salonu. Koliko ceniš GTR-a? Pa u salonu je 200.000, ja sam izvalio pa 180. 150? Da, da, da. A, to ste vi. Rađeno je sve na njemu. Koliko ceniš ti? Pa ja ga cijenim jedno 160.000, 170. Ne mogu da ti dam toliko. Koliko možeš ti da daš? Pa 150.000 maksimum. Cash odmah. Može, može. A za kockicu? A kockicu ne otkupljuje. Aha, i želio bi da uzim neko auto na kredit. Ništa, ajde da završimo s tim pa, da, pa ćemo vidjeti ono što. Ajde. Samo požurimo malo. Da... Beliza! Zapamtite samo koliko sam mu rekao, brate, da ne zaboravim. Mire, hvala srce na komentar. Vuk je uvek, brate moj. Ajde, sjedite. Ajde, prepiši i... Da ga ja parkiram pa će da vidimo. 150k, ok, hvala vam. E, tu. Ajde, izađi. Dobar. Ništa ti nije, matori. E, kaži mi, zašto si zainteresovan? Pa ako ima neki Porsche, tako. E, nemam Porsche, ništa, Porsche. Imam Škodu Super B. Ma, ništa. Možda Kia onu. Ma, Audi, Mercedes, to ovi, malo noviji model, ali... E, nemam ništa od toga. Ništa, ništa. Da, ne znam. Ništa, ajde, uzdravlja, vidimo se. A cash? Kakav cash? Pa za Nissana. Aha, aha, ajde, ajde. Koliko smo rekli, 120? 150. Aha, aha, 150, ajmo, ajmo. Da, da, da. Keš? Šta kaže batica, keš? Odi vamo, uđi vamo, slobodno. Evo. Dobro večer. Evo, dolar mi fali, nemam sitno. Ma, ništa, ništa. Ajde, uzdravlje, ajde. Položite. Dobro večer. Dobro večer, kako ste, gospodine? Evo, nije loše, radi se malo, izvolite ga. Samo trojica. Nekom auto interesi da kupim. Marka, model? Pa ne znam, Jeep, nešto, sportak ne. Jeep ili sportak? Sporti neki, ne znam, vidite, ne znam što me zanima. Imate, kak imate džipova? No, džipova slabo, imam nekog Chevroleta starog, ovaj. Ništa, daj, može se postupiti. Imam Škodu Super B, mnogo dobro. I imate još šta? Imam, ajde vamo da, da ti pokažem, ajde, dođi ajde, vam. Ajde, ajde, ajde. Ti prodeš ovo? Onaj Porsche sam ja prodao, čini mi se. Evo ovako, slušaš me? Slušam, slušam. Škoda Super B, imam Nissana, GTR-a, imam Volkswagena Maroka, BMW 645-icu, imam Punta, imam još jednu Super B, imam Kiju, imam tog Chevroleta Jeepa, imam Passata CC, imam Golfa 5-icu. Koji je BMW Nissan gdje što bi još čuo? Šestica, 645-ci. Alo, alo. Ajde, možete me ga izvaći sam da vidim kak je, da izvadite ga. Šta da izvadim? Može, dodamo do WC-a. A, auto, može, može, može. A, momak, samo se pomeri, momak, pomeri se, čekaj, red, imam mušteriju, ne može preko reda. Alo. Au, ova mi se ne sviđa, daj ćeš, nisam GTR-a, nisam GTR-a, nisam GTR-a. Dobro, sačekaj. Ajde, ajde. Jebo, ti ne sviđa ti se BMW 6-ca, druž. A? Može, nisam gdje. Gospodine. Sedaj. Šta je? Ovo, jesi ti za nekad kredit? Nisam, nisam. Nikad? Nikad ovo nisam ni za kredit, sad sam tek došao da vidim. Znaš kako ide to ili da ti je ne mjesto? Znam, ne znam. Gledaj ovako, dao sam ti ključe od kola. Da. Znači, javljaš se, ova banka, Discord se zove. Da, da. Javljaš se glavnom bankaru, Matija se zove taj u banci. Da. Da ti on minus prebaci iz ruke na banku, a to što imaš u banci da ti stavi ruku pa ti ideš, radiš normalno, zarađaš pare.
I to ovo, na bank. I koliko želiš ti, kad želiš uplatiš i to je to. Dobro, ajde. Eto. Set money 75 minus GTR 200, kao ovaj ćemo dati za 220. Ja sam ga platio 150. Evo, to je to. Evo. Sasrećen da ga voziš. Dobro, pa ovaj. Ajde, u zdravlje. Ta čista sumnja da će se vidimo, ali ajde. Hvala ti, Vuki, brate moj. Koji si lopao? Nisam lopao, družimo, ja pošteno kradem. Ajmo sljedeći! Ne. Vraći se napolje, Alene, tu je već čovjek. Izlazi napolje, Alene, ajde. Dobar dan, gospodine Borko. Dobar dan, izvolite ga. Znači, kakve auto imate? Jel imate neki Mercedes, Audi, BMW? Imam Super B. A, to je Škoda, ne treba me. Zašto neće niko Škodu da kupi, brate? Ima to još na stanju od Mercedesa. Samo sačekaj malo, volim te. Ajde, ajde. Samo da napišem. Matija. Matija. E, Mire. A, reci bypassu, brate moj, Škodu Super B. Da namesti da ide 400 na sat. Mislim da bolje Kazano radi handling nego ovaj. Ko? Kazano ti bolje Kazano. Radi. Kazano, reci Škodu Super B da namesti 400 na sat da ide. Okej. Okay. I cena u salonu nekoj se poveća za još 200.000. Okay. Napiši tamo u bypassu da poveća Škodu Super B za 200.000, a Kazano neka namesti da ide 400. Šta 400? 500 nek ide, druže moj. 500 nek ide. E, izvolite. Jer imate nekog džipa možda, ovako? Džipa imamo, od Mercedesa nemam. Nemamo Mercedesa, imamo Chevrolet, neki džip ovaj. Kakve Audije imate, ako imate? Audi mislim da nemam. A BMW? Danas. BMW-a imam šesticu, 645 Ci. Možete ponoviti, malo mi je ušlo. BMW 645 Ci. Aj mogu to vidjeti samo. Šta? Taj BMW. Hoćete da vam ga pokažem? Da. Hoćemo da već sjaj, ili? Može. A nema da se uplašite kad ga budete vidjeli. Okej, okay, ajde. Nisam ga brio, ali oduševit ćete se. Ajde da to probamo. A šta da probaš? Ma šajim se, ajde dajmo do auta. Ako ćeš da ga probaš, mogu da ti dam i da ga probaš. A ma ne bi, sad tu ima previše ljudi. Nema veze, sakit ćemo se mi ovdje iza šanka. Iza šanka, a? Ostavit ćemo to za kasnije. A malo, upravo si kad padne mrak, ajde. Da. Ajde. Šta slikaš ti, sine? Slikam vas, prosto, eto šta. Slika vašu radnju. Ajmo, miči se odavde kući, pa tata i mamu slikaj, ajde. Ma nemoj da te što ocom... Neće da mu ga pokažem. Jel ga vadiš, legendo? Vadim ga, ne se. Koji si rekao ti auto da vidiš? BMW 600 nešto, mogu samo ga isprovan tu na parkingu kako ide. Sedi ti, stari sačekaj, stani tu, stani! Vidiš da je prljav, batice, vidiš da je prljav. Neće niko da kupi prljav auto. Hajde. Dobar dan. Oh, ide kako dobro. Ti se čini? Ma ide dobro. I? Pa moglo bi, ajde. Koliko je cena? Daću ti ga za 6000. 6000? Yes. Ajde, neka. Ajde, sjedaj u kola. Set money 170 minus 600. 1000. Car, eto, sasrećen da ga voziš.
Ajde. Znaš kako i kome se javljaš i šta? Ako se ne varam, Mati. Tako je, tako je. Dobro. Plus 220k, brate. Ajmo sa rećim. Ne, ajde Supreme, vratite se nazad, samo duže. Hvala na samo, brate, moj dobrodošao na livestream. Baš je nepošten. Što sam nadal nepošten? To je, brate, samo sečkajte malo. Nije ovo ništa nepošteno, brate, ne mogu ja da ga kupim za 150, a da ga prdam za 100. Šta ja tu radim, brate? Ne radim ništa, bro. Moram da zarađujem, brate, kom toš? A oni dobijaju auto na kredit, brate moje. Na kom serveru ti daju auto na kredit? Ni na jednom, brate. Dođeš kod Borka, di boje, brate mili, prepiše ti auto na kredit, brate mili. Šta, tek sad da se registruješ na 5M, dođeš na server i dođeš kod mene i možeš kupiš Porschea, brate. A negde mora dupe da ti prsne da bi kupiš. Možeš izaći napolje. Ovako kupiš Porschea. Ma trebam Borka, a dupe ti prsne kasnije. Izlazi napolje, bre! Ma nemoj ti na mene da zderiješ. Sad ćeš ti metak. NE! Jebe mi ti mamare u pičku, nemoj sine da... Mogu ja da imam tu čas da ga cepim u glavu. Možeš da vratiš taj pištolj u džep. Vraćam pištolj. Kako ste smeli duđete ovdje s oružjem? Gospodine, ja imam licencu za to oružje. Izvinite ako smetava, mogu vam dati pa da mi vratite ako izađem. Mislim, ako želite. Ne. Izvolite, kako mogu da vam pomognem? Kako ti zaradiš kada je auto, bro, gdje mu ste škeža, ti ne dobiš ništa. Pa ja setam, brate, to sve mi posto. Kajen. Mislim da jeste Kajen, onaj što za 500.000, plavi, ali nebi. Pa ja sjećate, ja sam to radio, pokušao još jednog takvog da prevezem preko granice, na budžiju motoru po sve. Međutim, došao mi čovjek, ja mu prodavao 2 miliona da sam mu htio prodati. Međutim, desilo se to, dao mi je falsifikovane novčanice. Znate vi to kako može te žigove ili tako nešto da popravite? Koliko ima? 2 miliona i 189.000. Vidim, ja imam nekog Hong Ching Yanga i ovaj, što ide u Kini, ovaj, što završava u Kini, te, ali on uzima 40% njemu proviziju. Uf, dobro, ajde, samo sačupite, ja to imam sakriveno jakni, moram da pocepam jaknu to, da vam dam. Šta da pocepaš, ovdje gledaj narod, gledaj da cepaš jaknu. Ma ispod ću, tu ispod članka, ne brinite. Ajde, uzi tamo. Evo, ja samo da vas pitam nešto. Gospodin. Recite. Ja sam došao da prodam BMW-a M3. Koliko ceniš? Cenim ga... Zato što ćete nam pomoći oko ovih žigova glupavih, da nam pomoći, cenim ga, ne znam, ko što u salonu 160 možete ga pogledati i samo da ga popravim, da mu polomljeno su mu stakla tu, tako mogu da vam dam, ako da vidite koliko bi vidjeli. Nema veze, gotovo sam. Pošto mi trebaju hitno, mi pare trebaju, stvarno. Pa, 120.000, šta misliš? Može 130. I dogovoreno. Ne mogu prekosti. Ajde 125 može da se nađemo na pola. Dogovor. Ruka. Evo ga. Eto gospodine. Za 125.000. Evo ja sam iscijepo jaknu, izvolite ove pare. Ajde. Ja ću vam dati moje pare. Pa ću ja to rešiti sa ovim Hong Ching Yongom. Well. To ste vi. Ukašnje, hvala na sabu, dobrodošao na live stream, brate moji. Evo, izvolite, stavio sam vam tu na ratka. Well. Da ne vidimo. To ste vi. Koliko je moje, sad će da vidimo. 150.000 je moje i 5, znači 160. Daćemo 1.450.000. 1.450.000. Evo ga, izvoli. Hvala. Uzmi ti, sačkaj Matija, uzmi ti jaknu ovaj, presvuci se, obuci se. Samo ovo neka ostane među nama. Ogza, hvala na savu, vrati moj. Možeš, ajde. Šta kažeš Matija, šta si rekao? Možeš samo pročitat WhatsApp na minutu. Mogu. Može malo hrane. To ste vi. Burku.
Evo vam, evo. Ivkic, hvala sa ovom. Ej, gospodo. Može hrani... Evo sam da zamenim ta pot. A, to ste vi. Evo sam da popravim auto. Aj, ne moraš ga popravljati, da ćeš, hoćeš ovako za 120.000. No evo, popravit ću ti ga. Da ga imaš novog. Ne moraš ga popravljati, svejedno mora ići na servis. Može, ajde evo. Pa, otključaj vam vrata. Evo. A, to ste vi. Aloko. Pokaži mi hvala na sabo, vrate moj. Sada? Aha. Ovo je mene jebe, druže moj. E, to bre, tako se. Well. A, to ste vi. Belmin Hođić, hvala na sabo, dobrodošao na live stream, brate moj. Ajde, prepiši ga. Da, naravno. Idi u kancelariju, sačekaj me za keš. Uzimam ugovore papire. A, to ste vi. Uzimam hemičku, te dajem. Samo potpišite tu dole dva puta vaše ime i prezime. Well. A, to ste vi. Pisao... Ovdje se Borko... A, gospodine, hvala vam, evo samo... Idi ti u kancelariju! A, to ste vi! Stefane, hvala na samom, vratite moj, dobrodošli na večer! Saradnje, evo dolazi. Šta je bre ovo, veliki subovi lete, druže moj, šta je ovo? Jer smo najjači, brate, ili šta? Još malo, brate, i izlazimo na 50.000, brate. A, to ste vi! Dodo sam, hvala na samom, dobrodošli na live stream, brate moj, vidi ga, ovaj umro, brate. Samo, to je to. Kako smo rekli, 100? 125.000, neće mi se tankati za tih 5.000, ne ljudi smo barem. Okej. Ajde 125, 124, 999. Evo ga, dolar mi fali do 125, nemam sitno. E, nema veze, pa živi. Ura, Tepšić, hvala na samo dobrodošao u live stream. Ljubim te u obraze, doviđenja prijatelja. Ajde, vidimo se. Ispali ste čovjek pravi. Samo, ovo nek ostane među nama. Naravno. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. A, to ste vi. Ja sam hteo da vidim. Rok fam, hvala na samo, brate moj. Znate. Šta da vidiš? Pa šta vi prodajete, gospodine? Šta prodajem? Da. Šta vas zanima, Marka, model? Jovane, hvala na samo da došao na stream, brate moj. Šta? Šta te zanima, Marka, model? Pa, Marka može neka... Do nekih... 3 miliona. Kredit, normalno, kredit. 3 miliona. Jesi zainteresovan za Škodu Super B? Gospodine, jel ja vama ličim neko ko vozi Škodu? Vi meni lište da nemate dinara u džepu i zato dižete kredit. Pa gospodine, ja imam 500.000 maraka, ali te pare su mi ostale iz Bosne kad sam dolazio vamo, pa to je prljavo. Ako želi, mogu i to da mi operite. Ja da ti opere. Pa mislim da mi vi tamo pretrljate malo četkom. Ja da ti pretrljam četkom. Pa dobro, znate da su marke prljave. Ja mogu da te pretrljam preko obraza 2-3 puta šamarčinu neku, a? Mogu ja te pesnicu, a? Aj sačekaj tu. Ajde. Samo da zaključujem na vrat. Well. A, to ste vi. Pesnicu, a? Dobro je, gospodine, nemojte sad. Ajde, stani tamo uz vrat. Ajmo. Ponavljaš za mnom. Narasla je proja mišu do kolena. Narasla je proja mišu do kolena. Mišu do kolena, žabi do ramena. Mišu do kolena, žabi do ramena. Ajmo sad iz početka. Narasla je proja mišu do kolena. Mišu do kolena. Žabi do ramena. Još jednom. Narasla je proja, žabi do ramena. Mišu do kolena. Mišu do kolena, žabi do ramena. Ko živi u ananasu na dnu mora. Sunđer Bob, kod skalone. Sam šupljika, ver to je fora. Sunđer Bob, kod skalone. Ludim željama, već i to pevam. Sunđer Bob, kod skalone. Onda na palubi ko riba zeva. Sunđer Bob, kod skalone. Sunđer Bob, kod skalone. Sunđer Bob, kod skalone. Bravo. Ja mogu na Zvezde Grand? Ne možeš, ali možeš u miliciju da vidimo te marke. Sad ću ja zazvati ih.
Al te marke moram donijeti svog tajanstvenog šefa. A nisu ti tu, a? Nisu, ko je ovo očiljenje donijeti. A kaži mi, koji, za koji se auto zainteresuo? Ka, imate li neki gospodine brz onako nate da ide jedno 5-600 na sat? Ne. A 300? Ne. Aha. I ja, imate li neki BMW? BMW, imam M3-ku. Dobro, šta imate od Nissana? Jel, gospodine? Od Nissana imam GTR-a. Nemate Skyline? Nema. Ja. Biće sutra. Dobre, znači koliko je Skyline? Pa vidjet ću kad stigne sutra koliko bude bila carina, papiri i to. Ajmo na 1300 lajkova, ako nije lajko, lajkujte live stream, da opeva još jedno. Ajmo, ako stigne 1300 lajkova, peva još jedno. Šta? Reko, šta još imate od automobila? Imam Golfa 5-icu, Passata, imam Volkswagena Amarok. Golf 5, kakav je Golf 5? Standardno, ono, nije buđe ništa. A šta još imate? Ajde, ti meni još jednom dotpevaš, narasla je proja. Ajde. Ajde. Narasla je proja, mišu do kolena, žabi do ramena. Jel' tako? Opet, jel'? Ajmo još jednom. Malo življe je to. Narasla je proja, žabi do ramena. Mišu do kolena. Jes, jes. Narasla je proja, mišu do kolena, mišu do kolena. Zabi do ramena. Svaka čas, svaka čas. Mogao bi Pinkove zvezice, a? I ja mislim. Ajde onda da si ja odmah kantre. Posle ovoga. Šta si rešio za auto? Češ sutra da svratiš za Skylina ili? Odmah idemo, da vidi, da vidim. Znači, ko je najbrže auto koje se trenutno posjeti? Najbrže, ne znam, nisam proveravao brzinu, svi su stigli na kamionu. Nisu na točkovima doterani ni jedan. On se gurao! Aj požuri malo. Evo ovako. Imam Škoda Superb, imam Mercedesa GLE. Imam Amaroka, imam Punta, imam GTA. Dobro. Imam Chevroleta, Jeepa, imam Kiju, imam Fiću, imam Passata i Golfa 5-icu. Da vidim tog Passata. Koliko može ići, gospodine? Ne znam, na šlepi je dotera. Na šlepi? Jes. Pa pogledam je malo bolje. Jer ima tetki da nosim tortu. Gledaj Felne kakve su, 22 cola. Mogu ja, gospodine, izvadi. Može, ajde. Samo nemoj da budari, oplaćaš mi 5 puta više. Kaže da ima 50k u rutu. Ma šta me voli kurac što je imao, druže moj. Može onda priča da je imao. Znao je gdje dolazi, još mi je rekao, znam šta kupujem, znam sve. Što nije ostaje pare u banku, to je njegov problem. A mogu da probam samo, ide ti vi sa mnom. Može, ali ovdje samo u krugu. Da. Ajde, nemoj da mu vraćaš 50k, brate, znao je gdje dolazi. Neću. Što nije rekao, voli me kurac. Ovaj udar jeba majku. Joj, sine, pa ti si se sjeba. Alo, legendo! Joj, jes, dobar, ali... Nek ti je sa srećom, uđi u njega. Neću, ali... Kupio si ga. Ne sviđam se. Set, ne bi ja taj auto. 255 minus 150.000. Alo. Matori. Samo da završim ja s ovim. Ajde, neću ovo, bolan, ružno. Voli me, kurac, ti je ružno, izlupao si mi auto i nek ti je sasrećao. Evo ti kurac usta. Daj, dobro.
Jo, ima da te ubijem! Ima atentat na te... Gdje je James? E, matori! E, ajde da dodadim ono, imam opet ono. Koliko? Dođu unutra. E, hoću da kredit da dignem, da. I šta se ovo može preko reda? Koliko imaš? 4 milijuna i 600. Nemoj da me jebeš, druže moj, odakle ti bre to? Nemoj da me jebeš, malo prije su mi tvoji oprali 6 milijuna. Pa jebi ga. Ha? Jebeš, ima i kupić koji James ima cheat, bret. 76.000 su moji. 4, 5, 9, 6, 7, 3, 2. Tri milijuna i 200.000, bit će dosta. Evo, matori. Oda da čistim gužu, ajde, uzdravljaj, čuvaj se, pazi se. Velike sto pare. E, slušaj. Slušam. Ovo, vrate, ja radim isto drugima usluge, razumiješ? Pa ja nemoj mi drugima. Procenat. Nemoj, ti uzimaš procenat, ja ne uzimam ništa. Uzet ćeš... Sljedeći put, znam. I to dobro ću uzeti sljedeći Borko, put. Borko, da ga ubijem, ubit ću te, Borko. Crveni, aj se ubit ću te, ubit ću te, Borko. Ajde, ubit ću te. Ajde, uđi. Ajde. Ajde, digni ruke, digni ruke. Apsi gol. Kreni leđa, kreni leđa. Nemojte, gospodine, nisam leđa. Apsi ga za preče. Pušću vam kurac, pušću vam kurac, evo. Kreni leđa, kreni leđa. Ajmo, kreni leđa. Pušću vam kurac. Što je problem, gospodo? Kreni leđa. Evo, hapsi me, gospodine. Kreni leđa. Lami, ko je vas? Da, kolega pretio bistom ovdje, gospodine Borko. Laži, laži. Ajmo. Imate pauka, skočite. Kreni leđa, kreni leđa. Imate pauka, skočite. Šta je problem? Evo, problem pretnje, pretnje ubistvom. Preti mi da će da ga ubije. Laži, što lažiš? Kreni u leđa. Evo, čuli su momci ubistvom. Ode, pobeže vam! Vataj ga, vataj ga, vataj ga! Dalje, Bor. Ajmo, sljedeći. Ajde. Ti si mi, ajde. Što ste vi vezani, momci? Neko ih je vezao, to je ostavio. Ovaj plavi nas je zavezao i sebe slučajno zavezao, genije. E, sasrećemo. Ma guraju se, vrate, guraju se, dođe od nazad, dođe prvi da bude. Ajde. To plavi. Zeljeni. Dobro večer. Dobro večer, gospodin Borko, kako ste? Evo, nije loš, izvolite ga. A, došao sam neki auto na kredit da kupim. Marka, modem koji vas anima. Momci, može... Pa, neki džip, gospodine, znate, ono, da vozim neke... Pošto sam ja crnac da vozim neke curice ovo, ono, ne vole teo, neke džipove ovo. Pa ja znam da curice vole nešto drugo. Vole oni sve, gospodine Borko. Ništa, ajde dođite sa mnom. Ali, i vode, vode. Alo? E? Evo uhapšen te čovjek, ali onda sljedeći put nemaju. Daj me. A, vidi, ova dvojica su zavezana slučajno. Ko? Ova dvojica. Evo meni se su prvim podignutim rukama, ako možda daš kodi. Evo i ovaj treći je zavezan. Kova se zavezao, kova se zavezao. Ovaj plan. Nemoj, ti imam troje djece. Borko, jebat ću te u pičku za ovo, jel ti jasno, majmunčino retardirano. Lepo se prevedi, hej! Pusi gurče! Odvedoše ga vraćaj, evo ti krvu pičku. Au, druž. Šta kažeš, šerulet? Amatori. Matori. Pošto pare. On je jeftin, daći ti ga za 80.000. Uf, neću, imaš nešto nekog BMW-a. BMW-a. A ako imaš M3, nemoj da vadiš jer već imam. Neki Nissan. Od BMW-a nemam ništa. Neki imam, Nissan nešto. Imam Mercedesa GLA. Ajde vidim tog Mercedesa. Skoči samo. Ne na auto, sjaši s auta. Jesi zainteresovan za njega? A?
Koliko pare? Daću ti ga za 560.000. 560? Je. Ajde, možda. Sedaj. Jel na kredit ili? Jel na kredit? Da. A kaži mi, jesi dizel nekad kredit? Nisi prvi put. Okej, okay, znaš. A znam sve, znam. Dobro, dobro. Set na... Ni. 203 minus 560.000. Give car key. Evo, sasrećam da ga voziš. Hvala gospodin. Ajde, uzdravlje. Stojko! Ne ćao Mirence, ćao Stojkić! Neće ja hranu nego da zamenimo naša mjesta, evo me sa podim. Ješ hranu koji dva jajete. Ne mogu. Ajde šta ih je, druže moj. Ajmo sljedeći. Ajmo, ajmo. Dobro večer. Dobro večer. Dobro. Gospodin inspektor, Kočevski, hvala na samom. Može hleba, ja sam već podignuti. Šta si rekao? Jel se čujem? Da, da, recite. Ovako, dolazim treći put po Ferrarija, ali imao se da ga opet nema, nisam ga viđao tamo u razlogu. Imam jednu ja dobru vest za tebe. Reci kralj. Da imaš mnogo dobar osjećaj. Znam, brate moj. Sutra, sutra zagarantovano, nešto su mi se zadržali na granici, ali sutra će biti 100%. Pa ja imam jedan prijedlog, ne znam da ćete se svidjeti neku kaparu da dam ili tako nešto. Neću da uzmem paru napred dok ne dotaram auto. Da. Jer dešava se da se mušterijama ne svidi auto pa tražem pare nazad, ja pare potrošio. Nema problema. Ivo, hvala na sobom. Da navratim sutra ili još je preko pa, sutra? Pa sutra navratite, bit će 100%. Ništa, onaj malo bolji Ferrari, 480 ili tako nešto biš. Vidjet ćemo šta će biti. Uredno, kralju moj. Jel oni dolaze čitavi ili tunirani ili tako? Pa zavisi kako kad. Nekad mi stignu tunirani, nekad mi stignu onako u fabričkom stanju. Sve zavisi odakle iz koje zemlje je otkupljen. Da, da. Imam još par vozila, možda se zainteresovan. Na prodaju? Da. Šta imaš? Pa ništa specijalno. Golf 5 tunirani i... BMW kocka. BMW? Kocka. Za kocku nisam, a Golf 5-ica može, to mi je najbolji auto. Koliko ceniš njega? Pa on je u salonu 80. Znam. On je full tuniran koliko ja znam. Dobro. 120. A možemo... ...govarati. Pa znaš kako. 80.000 je nov. Da. Ti prodaješ polovan za 120. To je malo nefir, jel da? Pa ništa, onda može 100. Zbog tuniranja i toga. Ne znači ako meni, ništa. Ma ne znači meni taj tuning ništa, jebi ga ti. Ništa, ako ti odgovara, ti možda skineš taj tuning ovaj pa meni da dodaš čisto neko plot. A nećemo tako, nema potrebe za tim onda. Ako će, 70. Može. Eto, dogovorili smo se. Ajde, ajmo, ajmo. Idemo onda tamo, ajde. Dođo, daj mi lično. Evo, daću ti lično. Koliko? E! Ajde ovog mog preko reda nekako. Samo da završim, sačka. Ajde. Ne može. Ajde. Samo da te upozorim, ne može znam... Može hleba, može hleba. Evo, izvolite, gospodine. Šta da me upozoriš? Ne znam jesi li primijetio, ali ja volim zelenu boju. Aha. Znači, ajde. Golf je zelen sigurno. Stop, stop. Ličiš mi ovako na zelenbača ovako kad te gledam u radu. Pa liči mi, jel da? Samo još fali rep. Pa, i ne fali ti. Prešutit ću na to. Kralj, brate. Znaš šta smo, u čemu smo, u problemu smo velikom sad. Koji problem? Parkirao sam ga kod firme u garaži i nekako mi je otišao na ovaj impound. E, do kurca. Wow, do kurca, pravo. Ništa, onda potere ga sutra kad možda došlo za Ferrarija. Ma može, nema problem. Hajde, 70 smo se dogovorili. Za Golfa? Da. Jeste. Ništa onda, kralju moj. Hamo prošetka se tamo pa... A ja ću preko ovde, ajde, vidimo se. Ne.
familija naranča. E, šta, ko ovo pilete ne baca dole? To ja strebo, vi letim ovi sako. Sam ko iznad te! Ne, daleko naj. Eđi, pukoju ima. Šta preko reda, ej! Ema. Ua, ua! Cijeli Balkan uzit će. Dobro, problema. Ajde, samo dođite vam, dođite vam. Može, može, nikakav problem. Evo, izvolite, još izvolite. Ruka. Ruka, ova, da se Borko pozdravim. Borko di bo. Sergio. Drago mi. Ovako, htio bi ovaj, da prodam jedno auto, ako nije problem. Šta imate? Imam jedno Porsche u pitanju, znači njemačka kvaliteta. Hoćete da posjetim onog u zatvoru što su uhapsili? Ono je rope car, inače, ono je rope car. Pa rekao da prodam Porsche, ako može. Koliko ga ceniš? Pa Porsche ovaj... Cayenne, znate onaj, kako se zove. Koliko ceniš, možeš pa eto, jedno 250k. 250.000. Može li te malo manje? Može. 249. Ništa ispod. Može. 248. Može 230.000 i keš odmah. 39. 239, ajde. Ne mogu 39. Da ti dam. To ti 9, znači 9. Ja od toga za živim, za boju, kume. Znači za boju. To je moja zarada, ja od toga živim. Nema ti para, čovječe, vidiš da nama keširo znači, ne pare. Što sam. Nijam ništa, nijam para. Nema, istresli su me, znači... Masa mehančar glave, maram je, znači ima ovu maramu gore na glavi. Pa baš zato što si mehaničar, pa onda 200.000, jevi ga. Ti godina šta si sipao tamo neke ulje, antifrize. Dobra, aj 230, aj 230, aj. Borko? E? Kada bude, kada budeš se sredio, ne pa... Ja, može 230 ili ne? Može, ajde, sad ću reći James. Častim te, znači ono... Boga mi te čast... To ću ti završiti ukoliko sutra prekostra. Gospodine, ispred mene možete se... Ovaj, naj... Ne samo da požurimo malo, čekaj ovdje ljudi. A, može, može, može. Vadi ga, sine. Ajde, prepisuj, idi u kancelariju, sačekaš pare. Evo, jeste dobili? Jesam. To je to. Evo pa... Mi smo jastrebovi, letimo visoko iznad neba. Pa pomeri ti, pomeri ovog crvenog, ovaj crveni nema. A imaš ti kako auto da se kupi, a? Ne znam šta te zanima. Po šta imaš, kakve marke? Kako smo rekli, 220. Jel to to? O, evo, tele, 10.000. O, 10.000, jel? Jel to mene izjeba, jel? Kako? Ma, nemo pričat, evo još 10.000 na stol, daj to vam. Ovo me zajebavat, vole. 9999. Evo, dolar mi fali, nema sviđa. Dobro, ajde, dolar za porez, jel tako, a? Ajde. Ma, može. A, imam Škodu Superbe, imam Volkswagena Maroka, imam Golfa Peticu, imam GLA Mercedesa, imam... E, ma ništa. Ma ništa to. Ništa, ajde, u zdravlje. E, hvala vam. Ajde, sastrećam da potražiš te pare, daj zovi sljedećeg. Ajmo svi nazad sebe tu. Ajmo svi dječi! Crveni, mati se nazad. Jedan sad više dječko, ej. Dobro već, samo mogu na tijela. Ines, kaže mi neko loša. Ines gej. Hvala ti Ines za SMS donaciju, brate moj. Izvolite. Ja bih htio jedan auto na kredit. Marka, model? Pa bilo koja, mogu samo vidjeti. Ajde, ja dođu vam. Pa evo, pomerajte, sajde pomerajte. Ne izgubno iz reda, dođi vamo, dođi vamo! E, slušaj. Jel me slušaš? Slušam. Imam Škoda Superb, Volkswagena Maroko, Fiat Punto, Porsche Cayenne, imam Chevrolet Jeep stari, još jednu Škodu Superb, imam Kiju onu sportsku, imam Fiću, imam Golf GTI A5-icu. Koliko je taj Golf GTI? Daću ti ga za 70.000.
Pa hajde može. Jel znaš kako ide i to ili? Znam, znam, ko znam. Sve? Da. Set money 58 minus 70 hiljada. Divka, kis. E, sasrećam da ga voziš. E, hvala. Hajde, uzdravlje. I veruj mi, izabra si najbolji auto. Pa, znam, znam. Gledao sam recenzije. E, tebi ću pokloniti, matori, zato što si izabrao pravi auto, poklon. Set money nula. Eto ga, hvala, ajde, uzdravlje. Pozdrav. Čovjek izabra Golfa 5-ica, druže moj. Skroman, brate, neće Porsche, neće Ferrari, brate. Alo, diske, čekaj, to maj diske. Hvala da zatvorimo autoplacane na ono sve. Autoplac zatvoren do daljnjega. Ma da, sad, daj, sad! Samo je, još ja čekam 2 sata, samo još ja, molim. Čekamo sat i pol, čoveče. Ajde! Ajde, ulazi, ajde, ulazi, ajde! Mogu ja poslati, ja sam sljedeći. Izvolite. Zdravo. Zdravo. Daj, bre, Borko. Izvolite. Vidi, ovo je sa kačket, mani. Pa, vidi, ovo je sa kačket, mani. Pomeri se. Nema da pomeri. Da dođete vam, rečemo sad ovih. Šta ste rekli? Kažem, hoću da uzmem neki auto na kredit. Šta? Šta imate u ponudi? Imam Škoda Super B, Kiju, Jeepa Chevroleta, imam Mercedesa GLE-a, imam Porsche Cayena. Mercedesom? GLE, Jeep. Koliko je ta, koliko je ta? GLE, daću ti ga za 600.000. Ajde, možem da, možem li da ga vidim? Da ga vidiš? Hoćeš? Da, da, da ga vidim. Hoćeš u WC da ili da idemo ili? Ne, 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 auto. A, može, može, ajde. Ma da, da, da. Ako radi sa autoplacijom, može da radi 24 sata, druže. E, ne možeš da ga vidiš. Zašto? Nemam ga, prodao sam ga, jebi ga, izvini. A taj Cayenne da ga vidim? Da ga vidiš. On je nov. Gledaj. Aha, koliko ide taj? Cayenne ću ti dati, daću ti ga za 350.000. Ja sam naplatio 230. A drugo nešto sportsko, šta imaš nešto, brže što ide? Pa brže, nemam ništa u pičkom. E pa ajde ovaj uzet ću. Škoda Super B, ajde sedaj. Koliko smo rekli? 350? 350, da. Kredit, jel tako? Da, da. Znaš kako ide i to? Da, da, znam. Set money 93 minus 350.000. GK. E, sasrećem da ga voziš. Hvala, hvala. Ajde, nek te složi. Nemoj samo vući ručno, pukla je sajla. Dobar, dobar. I nemoj lupati vrata po vozačima, spala su, spadaju. U redu, u redu. Ajde. Ćao. Jesi ti ne bi bunio da ja tebe tresem malo, a? Momci, od kola nije nastalo više ništa. Ja bi da prodajem. Borko. Sajde na Škodu, koliko kažeš. Borko, moš unutra, ja sam ovaj sa podignutim rukama. Škoda više nema, ne prodaju, zato što su... Bilo šta, Borko, od sutra ću biti unikat. Imam i one Porsche. Borko, imam nešto da ti prijavim, Borko. Prodajem Porsche. Ima, koliko prodaš? A ja sam Porsche. Dođi sa strane, dođi do Porsche. Da, i ti za Porsche uđi unutra, ajde. Evo, evo. Ajde, druže, koja je navala? Koja je navala? Ajmo na 1000 lajkom. Dobro večer. Ko je ovo? Momak, samo izađi dok završi. Nazad! E, evo, pa Porsche je, znači, sjedišta samo koštuje 70.000, mijenio sam pneuma, krov, ima turbo motori na najjače, sve. Sve, možemo samo malo dalje. Ja sam bio prvi. E, sad je dobro. Koliko cijeniš ti njega? Znači, da vam iskreno kažem, motor sam platio 1,1 milijon. To koliko si ti platio, ja nemam s tim ništa. Koliko ti njega cijeniš? Pa, 800.000, tako nešto. 800.000? Da. Malo mi je mnogo to. Pa, koliko ti nudiš? Može 700.000, ruka ruci. Može. Ajde vidimo auto. Dođi, dođi.
Skoči sam. Tebe tam bio, čuješ? Skoči! Skoči! Borko! Evo ga. Ajde, ključaj. $700,000. Eto. Ajde, idi u kancelariju i sačekaj me. Ajde, ajde. Ja sam da Porsche. Pomerite se pravno lice, prolazi. Gospodin ovo je mene tjera iz... Odi vama, dođi vama. Pa, gdje ćete gospodin? Čekaj, gdje sam. 5. Nekate ga kolega, neka kolega. Ajmo sad si, sad se si pomerite. Dobro, dođenja. Ajde, prijatelj. Pomeri se da treba ne bi pomjerao. Ajde, tamo, nazad. Izvolite. Falsifikat para im opet nosim. Šta? Nosim opet falsifikat. Nosim opet, kažem, falsifikat para, valja mi se opet ne sećaš četvrti. Krom nek... ti dolazi. Nešto se ne sećam. Kako? Nešto si ne sećam, iskreno. Prvi put sam ti se predstavio kao proanim, a drugi put nisam radio tamo, opet došao, ne znam. Zapamti me kao delega ako možeš. Koliko imaš? 559.000. Ajde. 390, mojih je 4000, znači 350. Znači, vidimo ovdje Murija, policija, inspektor, ovo je strašno čovječe, nadam se to su ovi sve tvoji. Pazi, sljedeći put kao možeš dolazi, imaju okay. Koji nisu. Mm-hmm. Imam Cayena. Na prodaj. Porsche Cayenne S, jel hoćeš? Koliko ceniš? Daću ti ga za 330.000. Ma kao, mnogo je to. Koliko nudiš? 270. Ništa, hvala ti, prijatno ide. Može 290. Ne, ne, ispod 300, ne, 300 na ramno i to je tako, može. 290 je zadnja cena. Hajde. Dođi. Pa da je tjela, kik, da je tjela. Pa dovaj. Aha. Evo ti ga drugi. Sede. 290, je li tako? 290.000. To to. To je to. Samo ga prepiši i... Jel ti su stigli? Jes, idi unutra i sačekaj me za par. Ajde, čekam te. Porsche, brate. Porsche para neba. 1500 lajkova, brate, GG. Plavi, ajmo plavi nazad. Odi vamo. Ajde, baton. To, to. 289.99. Šta prvi? E, dolar mi fali, nemam sitne. Okej, okay. Nadam se da ćeš me sada zapamtiti kao delega. Ne boj se ništa, idem, uzdravljam. Daj, zovi sljedeći. Pozdrav. Ja sam, opa. Na desu. E, kako je? Gospodine. Izvolite. E, slušajte, slušaj. Imam jednog ML-a, znaš. Dobro. Pa vi, da vidite, može da ga kupite, a? Koliko ceniš? Pa eto, cijenim ga, brate, 270.000. 250, odmah cash dobiješ. 255, eto, može. Nemoj, 5000, to mi je zarada, od toga živi. A neka te zarada je neka. Nemog, ovaj, nemog. 250. Neka, dame, a to zaradu, ajmo, ajde. Ajde, ajde. Ajde. Koliko je ML 350, znači 100.000 sam valio. Eh.
Zijemo, sad ću idem u zatvor, brate. Sad ću idem u zatvor. Dobar mu, dobar mu je ML, brate. Sjedi, posljedi, nisi se vozio Mercedes, a? Pa u ovakvom nisam, iskreno. Vozio sam se mnogo boljim. Ajde. E, idi unutra i sačekaj. Ajde. Sviđa mi se ova mečkica. Tebi se mi se sviđa, kako gledaš, kako dišaš, kako pričaš. Ajde. Odi vamo. Evo me, nekad. Koliko smo rekli, 280. Faktore, kako? 280. 250, ajde. Evo ga opet ovaj smjer. Evo, sasvećam. Prvi put imaš jedan dolar. A, skupilo se. E, bravo. Ajde, uzdravlje. Daj sljedećeg. Aj ti, sljedeći, ajde. Dobar dan, gospodine Borko. Dobar dan, izvolite. Ja imam nešto da prijavim, nešto nestvarno što se događa u ovom gradu. To moraš u policiju. Alo, matori. Imam nešto da prijavim, rekao nestvarno. To moraš u policiju, nemaš kod mene što da prijavljuješ. Ne, nego to je nešto kao... Kako da ti objasnim, dobio sam neke pare, a nisam ništa radio. Miš, boli te kurac onda. Pa ja rekao da budem pošten, da ti vratim. Ja došao sam da uzmem nekog ML-a ako imaš neki kredit. ML-a, imam ML-a. Da mogu da vidim? Može, ajde. Tu je James ispred, vrat. Neću da radim deal sa njim. ML. Vidi ga kakav je, beli. O, dobar. Samo da ga je malo obrišem. Koliko? Koliko para? Daću ti ga za 400.000. Ali veruj mi, novi je, znači, iz Arapskih Emirata. Pa vidim, oni tamo vole ove boje. Bela, gledaj kakav je. A? Dobar. A? Ajde, može. Sedaj. Reci mi, svi smo nekad na kredit? Ne, ali znam otprilike što se radi. Dobro. -8. Koliko sam rekao para? 400.000. Evo, sa srećom. E, hvala. Ajde, nek te služi. Ajde. Momci, moram da idem hitno, pa se vidimo kasnije ili sutra. Gospodine. Idem u jail, idem u zatvor sad. Na tebi sve mi se sviđa, kako gledaš, kako dišeš, kako pričaš. Idemo Robija, baby. Ajme na 1600 lajkova, lajkujte najbolji stream, ko nije lajkova, idemo brzinski lajk. 400k si rekao. Idemo da vidimo brata našeg što je pretio. Možda možemo i kraćim putem, a? Well. A, to ste vi. Milane, hvala na sabu, brate moj, dobrodošao na live stream.
Sad ćemo da vidimo. Tanković, Mire, dealer autima. Pa normalno, brat. Normalno. Car dealer, Mire, brat. Samo da znaš da na sebe ne mogu da uđi igrati. To ti zato što je 5M-ke, bo... Srati mi u Sabori! Dude, hvala na sabu, brate moj. Šta kažeš? 5M je sebe ulazak na svaki sebe. Moraju da mi što je sebe znaš. Šta kažeš, Ante, hvala na sabu. Ne mogu da uđi igrati na server. Na server, da. Što? 5M je sebe na update. Ne mogu samo kod nas, ne mogu ni na jedan server. Svugdje, svugdje, svugdje. Ogi, hvala na sabu, dobro. Povećao sam cijenu Super B, ono što si rekao, sve ću te isto stavim da prše ide. Koliko da ide? Stavi da ide 400 na sabu. A, to ste vi. Drive Force. 400. Igram non stop u 60, 70, 80 FPS-a. A prije ti je bilo manje, jel' tako? Nemam pojma. Ali ti nije lagovalo u toku streama, jel'i? Nije. Zato što sam ja nešto server podgradirao za one sync. Pa sam čitao da kad stavim te postavke malo bude bolje FPS. Evo u milici i 50 FPS-a. Vjerovatno ih ima milion unutra. Nema niko, druže. Što ne mogu da zaključam auto? Dobar dan, gospodine. Recite, gospodine. Ovo, ja bih u posjetu, u zatvor. Posjetu čega? U robijaša. Aha, kog? Pa ne znam kako se zove, uhapšene za pretnje ubistva. Pa, vi bi da dođete kod njega, ne znate kako se zove, gospodine. Pa da, ja bih u posjetu. Ne, nikako to ne može, gospodine. Ne znate ime i prezime, ja da vas puno robijaša ima u policijskoj stanici, gospodine. E, dobro. Ne znam šta da vam kažem. Ništa, prijatno. Recite, gospodine. Ti je uradio repetu, vidim druža. Treba mi drugi. Gospodine, šta vam treba? Drug treba će tako. Možeš ti mene da rokneš u zatvor tamo, da idem ja u posjet. Što? Idem u posjet. Dobro, u zatvor. Pa u posjet. U posjet? Je. O, pa to ne ide to tako, gospodine. A kako ide? Idete tamo u stanicu, pitate kolegu koji radi i on vas tamo sprovede, ne mogu ja sad vas tamo da zatvorim da bi vi videli. Gospodine Borko, šta je problem? Pa ništa, htio sam u posjetu da odem kod jednog što je zatvoren kod mene tamo bio. Petar Diboda nije. Ja mislim da jeste. Otišao je iz grada nešto, rekao je da će da leti za drugi grad. E pa dobro, ništa onda, prijatno. Ajde, dobio je on opomenu i kaznu. E, važi, hvala vam. Uživajte. Rage quit. Čekaj, ja sam. Plava ciganko, plava ciganko, se obrano tebe za me, u crno si zavila me. Hvala za lembač, vrate moj, još ti rep samo fali. Ja sad, ako izađem, ne mogu da uđem u 5M, jel' li? Ne. Sad će da vidimo. Jel' čuješ ti mene? Čujem te, pa kažem ti, ne možeš. Ja sad pokušam da uđem. A šta, ako mogu? Pa probaj. Sad da vidiš, sine, ja mogu sve. Gledaj sad. Lobanac se kladimo. Šta? U šta da se kladimo? Hoćeš li u ban da se kladimo? Hoću. Hajde. Ja imam sponzorstvo sa 5M-om, druže moj. Ako li budeš ušao na server, unbaruješ tuca i daš mu odmijenu. Može. Not citizen fk. Eto. Sad ćeš da ispuniš obećanje. Koje obećanje?
popričat ćeš sa momkom. Ajoj. Neće duć. Do mojega. Što si otišao kvit? Zato što sam mislio da me jebeš. Dobro. Jebem te usta. Minki, vidjet ćemo, brate, za tebe, javit ću ti. Ajmo svi kod Nihadonija i spamujte tamo mirror raid. Ajmo. Harut. Ouu, davimo Sarexa. Ajmo, svi spam. Ali spam, ogroman spam. Ajmo. Na ovaj live stream, Miljana. Dobre, neka gori spam. Život. Neka gori, čet. Pat, brate, Mira. Brat si moj, bagam. Lajkujte live stream, sumajte se kod Nihadonija, brate moj. Wow! Ljudi, dobrodošli svi, bacite like. Nisam nove marker, samo kaznalo. $100, puši ga. Jebem te usta, ali sam rekao da je rope, brat moj. Ja rekao da te posjetim malo, brat. Uvala, ide spam, brat. Zna gdje je mjesto, tako da... Fat, Mira, ljubite, brat. Nema na čemu, brate, moj drugi put. Uvijek. Mire, htio sam te, brata, na reč. Ovoga, na Instagram se, brate, javi nešto vezi servera, brate moj. Srca, brate, za tebe, boga mi. Oči. Ajmo, bacite sub, bacite like od Nihadonija. Ajmo, svi ko nije. Sub i like od Nihadonija, ajmo. Ida male stano grn. Male voli da se prt. Evo ga, Mira Original. Dobro jutro, XD. Kimi Medži, brate. Najjača pesma, brate. Kako im je dobra pjesma, brate. Najjača pesma. Molim vas probiotik. Kaka probiotik, bre? Edit mi se najviše sviđa kod njega, brate. Mnogo puca, ne. Treba vam jebeni meč. Wuuu! Nije da ga zove na play. Kim iz gang dok ne osedim. Rastemo milion sledi. Najjača, ne. Zbog Kim ja imam i pesmu. Kod Kim ja spav na cashu. Ali vam ne nam adresu. Nikad neću reći koliko imam love. A ja. I s Kim i jednom ne pričam o tome. A ko. Telefone vi me vole da da. Ona me popuzala i traži mi fotku. Sada to hodam u džob. Kako je dobra, brate? Ti nisi toko mala. Kimi te pikira, mislim da kreće s nama. Oni bi hteli u gang. Oni bi hteli u gang. Si ni da me zove da blame. Oni bi hteli u gang, ali za gang mora se cimaš. Oni bi hteli u gang. Kako je dobra, brate? Oni bi hteli u gang, ali za gang mora se cimaš. Si se, druže moj. Ovo je najjači dio, Kimi te pikira. Ti nisi toliko mala, najjači dio. I kad kaže hordam u Jordankama, u Jordankama. Baš je doktor, brad. Gledaj ga. Oni bi hteli u gang. Si ni da me zove da blame. Oni bi hteli u gang, ali za gang. Kako je brutal, kako je brutalna pesma, brad. Oni bi hteli u gang. Oni bi hteli u gang, ali... Pa letit sa gumama i ovo, brad. Le sise, druže moj. Jesu ovo njene sise ili Kimijeve? Njene, druže. Njene, mora vidiš da ima ovako, da je se na... Da je ovako. Za gang, mora se cimaš. Si ni da me zove da blame. Kad kaže Kimi te pikira, najjači. Me popuzala i traži mi fotku, sada dohodam u Jordankama. Baci nam sap na kanal, ti nisi toko mala. Kimi te pikira, mislim da kreće s nama. Oni bi hteli u gang. Kako grmi, da? Oni bi hteli u gang, ali za gang mora se cimaš. Oni bi hteli u gang. Sini da me zove da blame. Oni bi hteli u gang, ali za gang mora se cimaš.
I da mi lajkujete komentar na pesmi kod Kimija. Ajmo. Svi da mi lajkujete komentar kod Kimija brata. Oni bi hteli u gang. Mora se cimaš. Brat moj i svuda livalni stak. Mora se hteli u gang, ali za gang mora se cimaš. Nema insta i ne zna da pliva, ali niste ni svesti bro koliko kida. Oni bi hteli u gang, ali za gang mora... U Aerosmici, druže, se vozi, gledaj. Se cimaš, a Medži je brat moj i svuda ide sa mnom. Nasmejani konstantno, gradimo pričicu dan noć. Sto soma lajkova na insta. Veća zajednica, ali priča stil ista. Kraljevi su, kraljevi su, brate, majke mi, najjači, ubedljivo najjači, brate. Tegeri izi ljubomora vas kida. Ne diraj na Medžija jer Medži je naš lima. Haos galama kad prođem ja. Halo mama, ja rođen sam za ovo. Nije vam dobro, sve je po planu, ja kidaću mnogo. Ima da sluš mi YouTube i kupite majci tu usput. Jer ja sam bu i mnogo sam bahnu. Duvaću u vanku. Ček, moraš tu malo glasno. Oni bi hteli u gang. Sini da me zove da blame. Oni bi hteli u gang, ali za gang mora se cimaš. Oni bi hteli u gang. Sini da me zove da blame. Oni bi hteli u gang, ali za gang mora se cimaš. Sini da me zove da blame. Mora se cimaš. Kako su dobri, brat. Kako su dobri, druže moj. Top majke mi. Ništa, ljudi. Šta da vam kažem, sve znate. To je to što se tiče ovog live streama. Ljubim vas, brat, sve hvala puno svima na podršci, na lajkovanju, na gledovanju, na šerovanju, na četovanju, na donacijama, na SMS donacijama, na superče donacijama, na dopisivanju sa mnom, na svemu. Ljubim vas, brat, sve i vidimo se sutra. Svi hashtag u chat, Mir je rekao, ne može. Vidimo se.